u vezi priče, u vezi live-a, u vezi svega što nastavlja i ide dalje i što tera ljude. Gledat ću da ne odgovaram na komentare, da uopšte ne gledam u telefon, zato što ću se zbuniti najverovatnije, ali želim da krenemo od tih, kako da ih nazovemo, hejtera. Hejteri, ko su oni? To su normalni ljudi. Ljudi, mi smo hejteri imali čitav svoj život, samo jednostavno nismo o tome razmišljali. Imali smo ih u svojim familijama, imali smo ih svuda. Isto tako, ja se izvinjavam, isto tako imamo hejtere u familiji, imamo hejtere na sve strane. Samo što je sada tehnologija malo krenula da imamo hejtere i sa mnogo većih dimenzija i mnogo dužih staza sa druge strane planeta. Sa druge strane planete, ne sa druge strane planeta. Danas ovaj mali ekran može svašta nešto da učini i svašta da pokrene ljudima u glavi da imaju pravo da kažu ili da urade. Hejteri, kao što sam rekao, ja se borim s njima čitav svoj život. Evo, samo jedan mali primjer da navedem. Sam bio u Americi dok sam imao svoju radnju. Imao sam dosta mušterija i od toga bilo je dosta njih koji su bili, da kažem, hejteri. Nije bilo socijalne medije, nije bilo ništa od toga, nije bilo, ja mislim da Google je taman bio ono što je krenuo, ne znam ni ja. Ništa od ovog nije bilo popularno što je danas popularno, što se danas događa, što se kreće. I tako dođe meni naš čovjek u Americi, ja ga ošišam, a on sav sretan, zadovoljan, nikad me niko bolje nije ošišao, ode i onda iza leđa priča gluposti, priča kako sam ga nakazio, priča kako sam uradio najgoru frizuru na svetu, itd. i sl. Prođe neko vreme, dođe on ponovo. Čujem ja to sve je to povezano, ljudi bre. Čitava planeta je jedno veliko selo, ako hoće neko da saznaje, može da se... Dođe on ponovo, sve cool, sve najbolje, isto kao i prošli put, ono, najbolje ošišanje na svetu. Ošišam me njega ponovo, opet on krene iste priče. Treći put mu nisam dozvolio da uđe ni u radnju. Ne samo zbog toga što je on hejter, i da vam kažem, to je na neki način, mogu reći, bilo i ogovaranje, ne samo hejtovanje, ali da je imao drugačiju opciju, da je mogao da ikako ništa uradi, a da niko ne zna da je to on, verujem da bi to uradio, ako je već mogao lice u lice da neko kako sam ja uradio nešto što nisam. S druge strane, sad imamo ove hejtere, cyber hejtere, što kažemo, cyber bullies ili već kako hoćete nazoveš. Čekaj, zaboravio sam priču, evo sad se setio. Imam mušteriju, Amerikanac, ja sam rešio da dižem cene dok god ne spustim biznis na 50% od onog što sam radio. Jednostavno nisam želeo da radim toliko koliko sam radio i bukvalno sam hteo da prepolovim klijentelu na pola. Krenuo sam sa $20, digao sam na 30, sa 30 sam digao na 60, opet nisam izgubio ne znam koliko mušterija, ali jedna od tih mušterija mi je bacila tekst poruku da vi ne bi mogli verujete. Mislim da sam je zadržao. I nakon svega toga ja sam pročitao poruku, ja sam mu se zahvalio, rekao sam mu da će njegova cena biti ista kao i svima, kao i sada. I očekujem ga da dođe na svoje zakazano šišanje. Jednostavno čovjek je došao, pita mene Dana, u stvari bio sam tad prijatelj sa Danom, pita mene Dana, kako uopšte možeš da se praviš lud, kao da se ništa nije dogodilo i ti njemu ladno kažeš da dođe na šišanje. Rekao, zato što imam nešto za njega. I to je neka vrsta hejtovanja, da vam iskreno kažem, jer on je našao to da meni kaže preko telefona, kroz tekst poruku. Znači nisi mogao da mi dođeš u lice i mi kažeš da se boje od čega. Ja sam mali čovjek, nema čega se bojiš. Ali kad je došao i kad je seo na moju stolicu, sred šišanja sam sve zaustavio, pogledao u oči i rekao sam, ako još jedan put takvu poruku, ne meni da baci, nego bilo kome, da se takvo ponašanje, takav rečnik ili nešto tako, da znam gdje živi, da ću mu doći kući. Znaš, nisam ja, rekao, slušaj, ja sam, da kažem, stara kajla, ja imam debelu kožu, ja sam to sve već naučio još u Srbiji dok nisam otišao u Ameriku, ja sam kroz sve to prošao. Ali ljudi koji su tek ušli u ovu industriju, možda ćeš mu uništiti čitavo svo njegovo samopouzdanje, možda više nikad neće moći ništa od ovoga više hteti da radi. Jednostavno ubijaš ga u pojam sa svojim ponašanjem i sa svojim rečnikom. Još jedan put da te čujem, ne meni, nego bilo kome, imat ćemo veliki problem ti i ja. I to je ono što rekao sam od tada. Možda si bukvalno uništio najboljeg frizera na svetu, možda si upravo uništio nečiji san, možda si upravo uništio nečiju perspektivu i nečiji život. Mi svi živimo od ovog, svi se hranimo od ovoga, a ti se ponašaš kao da si ti, ne znam nije, oslobodio Beograd.
Sad idemo, što bi rekli, fast forward. Idemo na današnju situaciju. Svi mi koji smo rešili da idemo na YouTube, na socijalne medije, da imamo te otvorene kanale, da ljudi vide šta rade, čime se bavimo i sve to, sve što se događa u našim životima, ne baš sve naravno, ali bukvalno čitav rad. I onda želimo da podelimo što se tiče našeg znanja, što želimo da podelimo što se tiče našeg iskustva. Pa, udario se, kako zalečiti ranu, nije ni bitno. I jedan put se pojave ljudi koji misle da mogu da ti kažu bilo šta. Ja svoju stranicu tretiram kao svoju kuću. Da mi neko sedi za stolom i da mi kaže da sam glup ili da sam ružan, ne da mu Bog da mi davno spomene, bit će mrtav u sekundi. Ja bi ga, brate, nakautirao. Isto tako znam da ti svi ljudi koji sede iza tih malih kineskih ekrančića i koji pritiskaju dugmiće i misle su neko i nešto su pametni, oslobodili Boga, ne znam ni ja, oslobodili Srbiju, oslobodili Hrvatsku, oslobodili Bosnu, nije ni bitno, oslobodili svet. Ponašaju se kao da sve znaju najbolje, kao da su najbolji, najpametniji na svetu. Jednostavno, ja takve stvari ne dozvoljavam u svojoj kući, jer moja YouTube stranica je moja kuća. Kao što uvek kažem, lak sam na baraču, isto tako ne možete vi toliko brzo otvarati stranice koliko ja mogu brzo da ih blokiram. To je jednostavno, fizika je takva, tu nema rasprave. A s druge strane, isto tako će se pojaviti neki novi YouTuber koji će možda biti sledeći Mr. Beast. I ti sa svojim ponašanjem, sa svojim rečnikom, sa svojim glupostima ćeš tako nešto da izvališ i da vređaš čoveka i da ga bukvalno ubiješ u pojem i on će jednostavno izaći iz ovoga. Ima i starijih od mene, ima i mlađih od mene koji su više i duže u ovom YouTube-u, jednostavno dođem preko glave. Jednostavno hoće da ugase kanal i više ne mogu da podnesu te stvari. Ali izvinite, ja i njih grešim. Ja i njih krivim. Ako niste svesni u ovo šta ste se upustili da će biti toga, jednostavno onda ovo stvarno nije za vas. Isto tako znam da ne možete izgubiti glavu i odgovarati na način na koji bi želeli da odgovorite. Ja mnogo puta napišem odgovor, verujte mi da ne želite ni da čujete ni da znate šta sam sve napisao. Govorim se reči koje jednostavno njih nisam ponosan. Ali ja to lepo napišem, isteram to iz svog sistema, sve obrišem i onda im kažem hvala na savetu, ja ću vama sad učiniti uslugu i ja ću vam pomoći da sam sebe blokirate od mene. I ja ga blokiram, pošaljem tu poruku, sačekam 5 minuta da znam da je dobio i blokiram čoveka. I to je to. Ali ima ljudi koji jednostavno izgube mozak, izgube pamet u svemu ovome. Evo, znam par ljudi koji su bili bukvalno na ivici zato što su snimili možda neke ljude na ulici i onda je bilo neki problema, neke stvari koje uopšte ne bi trebalo da se uopšte događaju. I onda ljudi još izbombarduju preko ove socijalne medije, napišu takve komentara da se jednostavno čoveku smuči. Niko ne vidi šta je u stvari iza svega i šta se sve događa iza ove kamere. Ja sam napravio video koliko meni treba vremena da napravim video od 5 minuta. Ja 45 minuta ovde poginem po ovoj planini da snimam da bi izvukao dobri 5 minuta da bi tamo vama možda bilo interesantno. Ali na kraju dana ja ovo radim i zbog sebe, ne samo zbog vas. Ja ovo radim da ostavim nešto za sebe, da moja deca mogu da vide, moji unuci, Danini, isto tako. I zašto nešto i ne ostaviti za sebe što neko može nešto da nauči, nešto poučno? Ništa to nije protiv pravila, protiv zakona. A s druge strane, svi ti koji misle da samo mogu da ti izbombarduju, da ti ispričaju tako neke gluposti, neke priče, da ti se nagovore, verujte mi, svi ti hejteri koji postoje nisu svesni da se svi mogu naći. Postoje aplikacija, ja mislim da košta $100 i možeš svačiju IP adresu da nađeš u 15 sekundi. Trenutno sada s ovim AI, verujte mi da jednostavno niko se više ne može sakriti. Jer svi mi koji ostavljamo komentar, koji ostavljamo poruke, mi ostavljamo svoj otisak prsta na digitalnoj mediji. Svi smo zabeleženi, svi znamo gde smo i šta smo. Meni je čovjek pretio da će mi zapaliti kuću, kako će mi dana ostati udovica. I one misle da može samo tako nešto da napiše. Mislim, ljudi, bre, to je meni nenormalno. I šta sam uradio? Isprinto, brate, to sve, otišao u policiju, prijavili i njega uhapsili. I zašto je to njemu trebalo? Zašto je to njemu trebalo? Ja mislim da ja to neću ponovo raditi. Ja ću to raditi svaki put kad mi neko bude pretio životom ili mojim životom ili da mi neko uništi imovinu. Svaki put ću ga prijaviti. Sve ostale gluposti ja to samo blokiram i to je to. Šta se događa u tim glavama, u tim ljudima, ja stvarno nemam pojma. Volio bi da znam i stvarno me živo interesuje
kako je to satisfakcija u njihovim srcima, da li se oni osjećaju srećnim radi tome što on kaže, ja sam sad njemu rekao, ja sam sad ovo i ono uradio, ja sam njemu pokazao, on je glup, on je ovo, ono, vidi kako je mater, vidi kako je ružan, vidi kako je sed. A znaš šta misliš o meni, to nije moj, ja uvijek to kažem, što misliš o meni, to nije moj biznis. Baš uopšte me ne interesuje. Ali opet od toga moram da se vratim na jedan mali deo. Morate da znate ko ste, šta ste, koliko vredite i koliko želite da budete u nečijem društvu. S tim koliko znate, koliko vredite i ko ste i šta ste, to određuje da li vi želite da budete na određenim mestima, da li želite da radite taj posao, da li želite da se družite sa određenim ljudima, da li uopšte želite da odete u prodavnicu da vidite onu budalu koja je na kasi, koja će da vas gura, da što pre sve spakujete u torbu, samo da ona otkuca sledeću mušteriju. Mislim, meni je to totalno suludo, ali sve kreće od vas. Šta vi želite i koliko vi želite da date, učinite i pomognete. Sve ostalo, da vam iskreno kažem, uopšte nije bitno. Sve ovo što se događa na socijalnim medijama i ove gluposti i ove psovke i ružne reči i ne znam, i uvrede, svašta nešto, ljudi, to je u vašim rukama, u vašem pravilu da vi to možete da prekinete, ukinete, zaustavite. Evo, ja sam imao live, kad u sredu, nijedan hejter. Prošli live sam imao nijedan hejter. Preprošli live nijedan hejter. Zašto? Zato što sam blokirao pola Srbije. Nisam pola, ali sam blokirao. Boga mi katastrofa. Onaj mali shorts je izašao od 54 minuta. Evo, 1.800.000 pregleda ima trenutno. Neverovatno koliko sam ja ljudi samo sa tog shortsa izblokirao. To je neverovatno. Koliko je ljudima lako da hejtuje nekoga, a neće da te zaprati, neće da ti pomogne, neće da šeruje tvoj video, neće da pomogne. Znači, takvi ljudi nisu nikad bili za vas. Jednostavno, ja takve ljude ne želim u svom životu i verujte mi, kad smo se dana ja uselili na ovu zemlju ovde, danas se Bogu pomolila za našu zemlju, za nas, za sve ostalo. A ja sam se Bogu pomolio i rekao, danas se već pomolila za sve ono što je ona mislila da treba. Ja ti samo molim sada, eliminiši sve budale i sve idiote iz mog života. I verujte mi da su ko kruške popadali. Više nigde živa roba nema da me maltretira, da me zove, da me provocira i ne znam ja šta. Minus socijalna medija. Socijalna medija ima svoje tripove i to je to. Znači, narode, to je ono što sam hteo da vam kažem u vezi ovog hejtovanja, u vezi svega ovoga. Sada trebam da proverim kako ja mogu da promenim da mi ovaj priča, da mi ovaj prevodi sve na srpski, a ne na engleski. Aha, evo ovde dugme, chat filter, all messages, dugme, automatski translation, ukinut, tako. Sad možemo da se vratimo i da malo pročitamo. Evo kaže Dudok, da ne budem previše strog. Moraš biti strog, jer ja hoću svoj mir, ja hoću da uživam u svom životu i neću uopšte da se... Evo ga, prvi hejter, neki Žarko. Žarko, glup si, brate, ko noć. Aj, čao, brat. U stvari, ne, imam ja bolju ideju za Žarka. Evo ga. Još jedan je dobrodošao u listu, nema ljudi, nema ni problema. Eto, kako to brzo ide. Vidite, i to je kraj balade. So there is a various elements, the problem is still culture. Jeste, Duda kaže, znači ima jako različite problema, ali samo i u kulturi. Dakle, ljudi dolaze. Upravo tako, Dudok, ja se slažem s tobom. Jer ljudi su glupi, ljudi su blesavi sa svih strana, brate, to ne možeš da izvedeš. Ali da vam kažem, od svih tih, evo, ja sam imao američki kanal, imam ga još uvijek, u stvari, možda ga nešto ne koristim. Imao sam oko 2.500 pratilaca, ne znam ni ja. Verujte mi, sve ove video što ste gledali u početku od gradnje naše kolibe i ovog svega, sve je to bilo subtitle na engleskom. Ja sam iste te video uzeo i obradio i uradio voice over i to je to. Na tim videom ja nemam ni jedan jedini loš komentar, od ne znam koliko, pa preko 1.000.000 pregleda. Ni jedan jedini. A naši Balkanci, sačuje Bože, ko da su s lanca pušteni. Ko da misle da jedini imaju mali pametni telefon, ne znam nija, Samsung, Huawei, iPhone, nije ni bitno. Ljudi, bre, malo mozga, bre. Jel ozbiljno kažem, danas se svako može naći gde živi. Uvredit ćete nekoga, neko će doći kući i grubit će hleb u vama. Bez razloga. Mislim, bukvalno bez razloga. Zašto? Zato što si bio glup iza malog ekrana. Pa aj ti frajeru posle dokaži policiji bilo kome da nisi mislio, nisi hteo. Jesi, brate, kad si napisao, znači šta si mislio.
A frajer nema muda da, ups, izvinite, da ti pogleda, da ti priđe da ti tako nešto kaže. Jer zna da ćeš ga potosirati u sekundi. Ne znam šta drugo da vam kažem. Napravo mi je dano limonadu, kaže, znam da ćeš da brbljaš i to ti je to. Hvala ti, Matko, hvala ti puno od srca, ovo stvarno puno znači. Ovo stvarno puno znači. Svaka čast, Matko, hvala. Big greetings for Dana. Ovo još uvijek mi je ostalo na engleskom, zato što nisam odmah prebacio. Pozdravi za tebe, Matko, pozdravi za sve. Sofa, šta je sa velikim točkom? Veliki točak je treba da ide ove nedelje, ali sam imao neki problema. Imao sam neki problema s nekim drugim stvarima, nisam stigao. Ako Bog da, sve sljedeće nedelje će opet kiša, ako Bog da, onda sljedeće nedelje počnem da pravim ram, moram da bukvalno izdriblam četvrtinu planine ovdje, da dođem do kamena, da mogu da pričvrstim ram i da onda ga postavljam. Biće i video u vezi toga. Viktor, pozdravi za vas, evo Rade se javlja, Rade, pozdrav Rade. Kaže ovako, da vidimo gdje smo stali. Aha, Žarka smo ukinuli. Aha, kaže Jovica, pozdravi za vas, evo i mene, kaže Pedić Knežević, evo i mene, pozdravi za vas, Kneževiću. Ljudi, priplatite se, zaplatite, puno nam znači. Ne košta vas ništa, a nama su potrebni brojevi. Pozdrav svako dobro, Jeftića, pozdrav za Zlato, pozdravi za vas, svaka vam čast što nas pozdravljate i gledate iz Nemačke. Pozdrav od Slavonke iz Nemačke, kako to dobro zvuči je. Iako mi se neki video od Nenada ne sviđa, ne pada mi na pamet pisati loš zao komentar. Drago mi je što ima ovakvih predivnih ljudi kao što je Nenad, ali nažalost takvih je jako malo. Pozdrav iz Hrvatske. Matko, imam i ja jako dobre prijatelje koji su isto ovako youtuberi. Ima videa koji jednostavno nisu za mene, jednostavno ne klikamo, jednostavno to je, nije video, nije moje interesovanje. Mene ne interesuje koliko košta hrana u Lidlu, u Nemačkoj ili u Austriji ili ne znam nijak gde. To nije deo. Sada bi ja zbog toga sada napucao neko i nagovorio mu se svega, mislim, baš zašto? Mislim, uopšte nema potrebe. Nema uopšte potrebe za svim tima. Jednostavno, neki ljudi su jako zli, ali je najveći fazon što uopšte nema njih toliko. Njih je toliko malo da to nije normalno. Ali su toliko te to pogodi, toliko ti ugasi neki ritam, to sam malo pre teo da kažem, koliko se svega toga događa iza kamere, dok ti snimiš, dok ti isečeš to, sve edituješ, dok ti ubaciš, ako ćeš muziku ubacivati, dok ubaciš muziku, pa dok to sve ponovo pregledaš, pa dok se napiše meta, pa ime videa, pa dok se uradi sličica, a gde je deskripcija, to je ljudi posao, to je stvarno posao. Mi ovo da ne volimo, mi ovo ne volimo, nemojte da mislite da se mi nešto žalimo. Ne, nema žaljenja uopšte. Mi smo tu zato što smo mi to rešili. Mene niko ne tera. Jednostavno, ako želim da ugasim kanal, ja ću ga ugasiti. To nema, ili da se ne pojavljujem nedelje, evo nisam se pojavljivao 2 nedelje, 3 nedelje. Mogu vam reći, moja je odluka. Jednostavno, ja sam rešio da se odmorim od svega toga. Ne zato što sam bio preopterećen hejterima, gluposti, nego jednostavno, ljudi bre, ja snimim 52 videa godišnje. Prošle godine sam snimio, pa nemam pojma, oko 150 videa. Pa treba to sve smisliti, treba naći temu. I zato je što kaže Matko, postoji video kojem jednostavno mu se ne sviđa i sve okej. Ali treba smisliti, lupam, 52 videa za godinu. Treba svake nedelje da to bude u planu, kad ćeš snimati, kad ćeš editovati. I ne snima se samo, uzmeš kameru i snimaš, nego bukvalno moraš sesti, moraš razmisliti, naročito ovdje kod mene. Kod mene je sve ovako nizbrdo. Ja prvo nemam gdje da postavim kameru, drugo onda kad postavim kameru čuje se zvuk vode. Onda koji mikrofon koristim? Ako ne koristim ovaj sa kablom, onaj što canceluje zvuk u pozadini, brate, uništi video skroz, ne čuje se ništa. Ja zvučem kao da sam 3 km u buretu. Onda sve to, i kad se sve to završi, onda već imaš u planu šta ćeš da radiš i kako ćeš da radiš. I onda uradiš jedan deo, pa ajde ne bude dosadno, moraš da okreneš kameru, da pomeriš na neko drugo mesto. Pa je pomeraš. Pa
tu posla ima, ljudi, to stvarno nije normalno. Ja otprilike kad snimim video između 12 i 15 minuta, ja obično imam snimljeno između 2 i 2,5, između 2 i 3 sata imam snimljeno. I sad se možete zamisliti da ja moram da prođem kroz sva ta 3 sata, da odgledam sve, da isečem sve i onda to sve da spakuješ, onda sve ponovo gledaš, onda opet sečeš, ali ima svi oni prazni prostora koji ima, jednostavno treba da se seku. I na kraju svega toga ti se pojavi neki manijak i kaže ti, ali to nema veze sa videom. Evo ja nameštam struju, meni čovjek kaže kako si ružan. Kakve to veze? Aj mi bar reci šta da ima veze s videom pa da kažem. Nego nema veze s mozgom, bre, ne sa videom. I to, ne znam, jednostavno nemam nikakve reči. Kaže Zlata da je kod ćerke u Nemačkoj, pozdravite ćerku i svu familiju tamo, uživajte u Nemačkoj. Matko, lepi pozdrav od Slavu. Aha, dobro, neću čitati između vas što se pozdravljate, to je do vas. Hvala vam svakako. Zaboravio sam pitanje Nenada kako gospođe. Gospođe je dobro, juče izvade lumnjak i jedan zub do njega. Mogu vam reći da je ona moj heroj. Ona je juče odmah htjela, pravimo neka vrata ovdje i to sam počeo da snimam isto. Pravimo za mrežice za komarca, ali je od aluminijuma i zatvara se kao harmonika. Ali pošto moja vrata nisu standardna i pošto je bila drugačija mrežica, moram da napravimo još jedan ram na sve to, da bi mogli to da uglavimo i da se to pričusti fino. Jer nama nije do komaraca, mi ovdje nemamo komarca, nego imamo one velike vodene pacove, pošto se oni muvaju ovdje po potoku i u reci i onda imam snimljen video, imam kamere, imam postavljen skroz oko dvorišta, svuda imam kamere i normalno sve se čuje i vidi. Imam snimljeno kako mi pacu provaljuju u kuću. Izbušio fino rupicu na onoj normalnoj mrežici, izbušio rupicu, gurne glavu i gleda. Pas spava pola metra od njegove hrane, on se tako tiho ušunja, ukrade 2-3 one njegove granule i izleti kao metak. I onda je Dana slučajno videla ova vrata, brate, zaklala su me ova vrata, 250 eura, ta aluminijumska vrata, i sad taj ram pravimo. I ona hoće juče došla i odmah kaže da završamo vrata. Jeste normalna žena, 2 zuba ti izvalio iz glave, bre sa korenjem ovolikim, ti hoćeš da ideš ne, jedva sam je ubedio. I onda sam je samo pomenuo, rekao ti je zubar da moraš da sediš da miruješ. Misliš da je mirovala? Ma jok, posadila neko cveće, posadila, ma nemam pojma, neke začinske biljke, pojma nemam. Jednostavno žena je odlična, svaka je čast, dobra je moja Dana, moja ljuta rana. Najlakše je biti hejter. Ljudi, ako imate kakve komentare u vezi hejtera, u vezi svega toga, da pričamo malo i o tome. Ovo sam baš htio da pokrenem, ovo da jednostavno, da ljudi trebaju da shvate da hejter može biti svako. Svako može biti hejter, najiskrenije. Ali dobar čovjek je možda malo teže biti. Tako da, ako neko izabira da bude hejter, brate, ja tu ukinem pa ti budi šta hoćeš sam sebi, baš me briga. Hvala ti, Nenade, živio tvoj, hvala i vama, Zlato, sve. Pozdrav, imali drekavca. Marko, da ti kažem, sinoć sam legao u krevet, jutro su 3, nisam ništa čuo. Preksinoć sam legao oko 10 uveče u krevet i kad sam je upaljena svetla napolju, ne čuje se. Kad ugasim svetla napolju, imam naravno svetla na terasi, i nisam ugasio svetlo, sad mi ovo pravi mi previše struje i onda mi ugasi mi sve 3 faze, jer mi pretera preko 15, čim pređe 15 volti u baterije, on sve gasi. I onda moram silazim dole i onda popalim tako svetlo po noći da ga drži na 14 volti i to je to. I onda se ne čuje. Ali ako su svetla ugašena, ja to i dalje čujem. I Dana isto čuje, može i ono da vam potvrdi. Ja ne znam šta je, kako je, ja verujem onom starom čovjeku što je bio kod meni priča, evo sad sve gledam, ima li ga negdje. Dobro, kod sebe sam u dvorištu, ne idem u šumu. Ja mislim da je on još uvek tu, ko je njegov fazon, šta on čeka, koga on čeka. Neko je čak ostavio komentar za tog drekavca da je u stvari on i Slav je rekao da drekavac
čeka svoju žrtvu koju narušavala prirodu. E sada, koja je to žrtva, ja ne znam. U stvari znam koja je, to je jedna budala odavde što mi je pravio probleme meni dani. On je još jedna ženska budala. Imali smo problema s idiotima 2,5 godine. Nisam policiju pozvao u životu, došao ovdje, ne dođe, zovem policiju 4 puta. Halo, bre. Eto ti još jedan hejter, bre, idioti, bre. I nije mi dala dana da ja to sredim na, kako kaže policajac, naš, ovo je Srbija, rekao daj da sredim je ovo na srpski način, brate, i mirno. Nije mi dala dana da sredim na srpski način, ali nikad nije kasno za to. Pa nek se pričuva. A ne da mu Bog da ga nađem u dvorištu. Brate, kraj balade. Ja ću biti u zatvoru, a njega više neće biti. Ima i zatvore za ljude. I tako, to je od Rekavca za sada, vidjet ćemo. Nadam se, znaš šta, što se tiče Rekavca, nadam se da će ga neko od kamera uhvatiti, jer ja neću da nosim kamere tamo, ja imam kameru okrenuta prema vodopadu radi svog creva, da vidim ako me neko zeza, ali neću da nosim kamere po šumi, neću da čačkam i nema potrebe za tim. Kaže, ne treba se obazati ljude koji hejte, oni nisu vredni naše pažnje. Upravo tako, Viktor. Viktore, ja se totalno s vama, 100% se s vama slažem, ali te nekako ti pogodi, razumeš, koliko god da ti nije, koliko god da te baš zabole dupe, što bi rekli, nije ti sve jedno, kad uložiš toliko vremena i toliko truda i toliko rada i sve uložiš u nešto, da bude dobro, da bude poučno, da ne znam ni ja šta, i onda ti tako neki kreten, koji verovatno još uvijek živi kod mene u podrumu i ima 300 kila i jede čips i umazan i prljav i ne znam ni ja glup, jednostavno dohvati se ovako sprave. Skupo je ovo, bre, internet je jeftin, bre. Internet je jeftin. Moje vreme za takve ljude je preskupo. Jednostavno ja takvim ljudima ja pročitam 3 reči ako vidim. Znaš koliko je puta bilo, ja sam se šalio, baci mi se sa drugog kanala. Znaš, ja sam se šalio, ma nema šale, brate. Nema šale, brate. Prvo, mi se ne poznajemo, ja se tako ne šalim s ljudima s kojim sam odrastao. Jer neke stvari se jednostavno ne govore, jer neke stvari se ljudi se moraju poštovati. Ja ne tražim od vas poštovanja, ako mi ga ne date, nećete biti ni blizu mog života. I to je kraj balade, bre. Obrišem te kod da te nikad nije bilo. Što kažem, živao sam 55 godina, bez tebe nastavit ćeš 55, neću ni pomisliti na tebe. Meni kad muško kaže da sam ružan, to je dobro. Bolje nego da sam mu lep. Ako mi žensko kaže, tek onda se zabrinem. Ajaj, to je dobro, To je dobro, stvarno. Pa evo, mišljenja sam da nedostatak ljubavi gura ljude da se izražavaju kroz mržnja. Ljubav i mržnja su vrlo blizu. Bravo, Duduk, evo vidiš. Zato sam želio i s vama da razgovaram zajedno u vezi ovoga, jer samo moje mišljenje je jednostavno ja i ne mislim o tome što je najveći fazon, ali me stvarno pogodilo kad sam čuo da je jedan naš youtuber ugasio kanal radi toga, a da je drugi bio na ivici. I ja stvarno ne mogu da verujem, i to su uloženi sati, ljudi, to su uloženi toliki sati, toliki trud, sve. I jednostavno, kad ti dođe do toga, da jednostavno da se to uradi, mene to ubije, čoveče, skroz. Ali u pravu si totalno, Duduk, da su mržnja i ljubav jako, jako blizu, a da su ljudi jednostavno, možda nikad nisu imali tu neku majčinsku, očevsku ljubav koja im je trebalo u životu, pa da sad da se malo življavamo na nekom drugom ko nema veze s našom familijom. Pa da, ko nema veze s njihovim životom, to sam mislio da kažem. Recite mi da li se dobro čujem, ja se nadam, ovaj mikrofon, brate, ma kabel razbija, bre. A vidite što mi je držao za mikrofon. Varjača. Ja sam sinoć čuo neke neobične zvuke. Ne znam, Marko, gde živiš, mi smo u šumi, imamo vodopad ovde, iza kuće i sve ne dođe, mi smo jedini vlasnici, jedini ljudi koji žive na ovoj čitavoj strani planine, tako da odozgo može da dođe šta hoće, kako hoće. Doduše nemamo vukova, nemamo medveda, nemamo toga, jer nismo im interesantni, mi ne bacamo hranu, tako da ništa od toga se ne događa, i ako ih ima, gore su negde. Ali, da li ima tih nekih čudnih stvari, verujte me da ja nekako i dalje ne verujem u te Rekavce, u to sve, ali kad se stalno nešto događa, onda mora čovjek malo početi da obraća pažnju na neke stvari. Ko će ga znati?
Mržnja vid ljubavi, upravo tako, Dudok. Ok, kod mene počela luja. Gde je bre, Viktor? Ja ne znam i gde živiš. Mi imamo drekavca, Amerikanci skin covera, slično totalno drugačije. A da, Amerikanci have skin covers. Vidiš, jebote, nisam ni razmišljao o tome uopšte. Živo u Americi tolike godine, nije mi palo na pamet takve stvari. Čuje se super, hvala Zlato. Brate, od kad ti je krenuo ovaj kanal, ukazao sam ti na primitivizam i zlo ljudi koje kruži ovim propalom zemljom. Mi smo ih, samo ih zaobiđi, brate, veliki pozdrav. Takav je plan, brate. Zaobilazim to sve i hvala ti puno što si bio s nama od samog početka. Jel Dragan? Čekaj, jel Dragan? Ne vidim. Aha, Dragan, dobro da nije Dragana. I hvala ti na svoj podršci od samog početka i na sve, ali ma jo, brate, nabaziram se na to. Ja se lično nabaziram, mene, baš koliko me interesuje. Nekad tako pročitam, pa samo se zamisli čovjek, ko je ovdje lud, bre? Jel ovaj čovjek normalan? Mislim, odakle ti, toliko moraš kreativan da budeš ili toliko glup da jednostavno takve neke stvari možda sročiš da misliš da je okej. Mislim, okej, kad si glup si, brate, sve to stoji, bre, nije problem, ali ne mora čita sve da zna da si glup, jebote. Evo sad, ja sam jednom napisao, izlupetao se, brate, na onom šorcu, tad sam imao 1,5 pregleda. I on meni nešto se nagovorio, nemam pojma, rekao, Burazer, ako ti ništa nisi rekao u vezi što se tiče videa i alkohola, što sam rekao. Ti si se nalupao gluposti samo tako, rekao, znaš kako kažu, kad si mrtav, ne znaš da si mrtav, isto tako i kad si glup. Ali rekao, sad je rekao, 1,5 ljudi zna da si glup. Ćuti, brate, pokri se ušima, bolje da niko ne zna da nisi sav svoj sa svojim mozgom i gotova stvar. Ali najveći fazon što ja to tako brzo blokiram da vjerojatno ta poruka nikad i ne stigne do njega. Ali iskreno ti kažem, baš me briga, ne treba mi. Ja o tome ne razmišljam, ja koliko puta samo dani pročitam, dana crknem smeha. Crknem i ja, da ti najiskrenije kažem, ja tako nekih vizuala, ljudi, pa vi ne bi verovali. To je stvarno neverovatno. Gdje da vidimo šta imamo dalje. Nemamo puno. Kad živimo na selu blizu Banja Luke, znači imate i vi tamo neki 300 čuda. Evo ja se sve slušam, prisluškujem, a ne vredi, brate, voda. Nadam se da čujete kako se čuje i vodopad i sve. Ne čujem sada bukvalno ništa. Kad se smiri ona situacija oko trojke, znaš, onda kad je nekako čitava priroda malo izdahne, znaš, baš se nekako sve opusti, baš nekako bude sve drugačije. Tad se svašta nešto čuje. Da idemo dalje. Živimo se, kaže, svaka čast za tvoj odluk gdje živiš, respekt i sa čim se susrećeš. Marko, hvala. Hvala, Marko, ovo je bio san i meni i moje dane da živimo ovako negde na, što bi rekli, u sredini ničega. Nekako je nevjerovatna stvar, nevjerovatan je osjećaj kad si skroz u prirodi, brate. Ja ne znam, čekaj da vam okrenem, evo ovako malo kamere da vidite tamo, ne znam, evo vidite, kod mene je sve drveće okolo, nema ništa, jednostavno mrak totalni. Mrak, ovdje kad je mrak, ovdje nema zezanja. Tišina, brate, a sad će svici da krenu. Kad krenu svici, ljudi, pa vi ne bi verovali kako je. Ovo kao da je balete, pa to sa strana, to je neverovatna količina koliko ih ima. I oni vilin konjici su već krenuli, sad ih već ima ujutro, brate, to je neverovatno. Ima ih sigurno 30-40, na sve strane lete, igraju se, skaču, odlična stvar. Kaže, Nenade, kad bi blokirao sve ljude na tvom kanalu, kad bi odblokirao sve ljude na tvom kanalu, eksplodirao bi ti algoritam. Veruj mi da mogu svima da pošaljem e-mail i da im dam tu šansu da kažu sad ću vas odblokirati, ajde udrite. Nije normalno. A ima jedan, kako se zove, samo za Zlatija sjajem. Laku noć, Zlato, hvala vam puno što ste bili s nama. Pozdravite sve. Bio je jedan Tomislav, ja mislim. Mene je taj frajer Buraz proganjao
Ja ne znam kako me nađe. Ako neko ide live, ja sam tu na live. Ako ne ide, komentarišem. On je tu na live i on mene proziva. I ja frajera uzmem i blokiram. Prođe jedno 15 dana, opet on, ali najveći fazon što on koristi stalno isto ime, tako znam ko je. Rekao, Tomislave, brate, popusti jebote, nemoj bez veze da te blokiram. Ma možeš ti kako hoćeš, ja ga blokiram. Ja odem, nekom komentarišu na video, mene Tomislav proziva na moj komentar na video. Alo bre, Tomislave sine, brate, pa ti stvarno pucaš ove kanale. Da, mi je pala ta ideja na pamet, ne možete toliko brzo otvarati kanale koliko ja te mogu brzo ukidati. Ali veruj mi da sam ostavio sve te budale. Ja mislim da bi se do sada ne bi imao 9.000 pratilaca, nego bi možda imao 20.000. A s druge strane, da li meni to treba? Ja to neću, bre. Jer ovo je familijarni kanal, da kažem. Ovo ljudi gledaju sa decom, ovo ljudi gledaju na televizoru. I sada neko sluša i da pročita nečiju glupost, brate, ni to ne ide, bre. Ni to ne ide. A s druge strane, ja to opet ne dozvoljavam ni u svojoj kući. Zašto bi dozvolio i na ovoj platformi ovde? Ovo je moja platforma, ovo je moja odluka, ovde su moja pravila. Ja pratim tuđa pravila, YouTube pravila. Oni su kreirali pravila, brate, ja pre nego sam otvorio sve kanale, ja sam pročitao sve. Ali znači, ne jedan put, nego 3 puta, jer neću da se zeznem. I opet mi ubije jedan kanal ugaša. Eto, iz gluposti. Ali nije u tome fazon. Fazon je u tome što jednostavno ja ne želim da iko od moje publike vidi gluposti koje ne treba da vidi. Jednostavno, ja imam kontrolu nad tim. I ja progledam, dok god budem mogu da odgovaram na sve jedan komentar, ja ću odgovoriti na sve jedan komentar. I ti hejteri mogu, brate, kako god hoću, za njih mi je najlakše, brate, 2 dugmeta, 2 puta kliknem ekran i on je otišao kod mene za uvek dok ne otvori novi kanal. I tako ti Tomislav, brate, jel Tomislav ili Tomislav, više ne znam ja, nešto na to, ja mislim da je Tomislav. Tomislav opet, brate, posle ovako jedno mjesec dana, opet on meni komentar stavlja na moj, rekao, Tomislav, brate, si ti normalan? Mislim, znaš, rekao, si ti, brate, normalan? Ali nije da se on javi, nego on meni, ma čim, prva poruka, budalo jedna čupava, drogirani, kako me je nazvao? Istetovirani drogirašu, čorava budalo, frajer me okrpio, jebote, pa našta nije normalno. Preko normalno rekao da sam istetovirana čorava matora budala. Prvo rekao tebe slušam, rekao zato sam budala. Da sam čorava, brate, 55 godina, pa moram boliti da čoravi. A tetovaže, brate, prvo sam radio sa svoje 47 godina i za 6 mjeseci sam ispucao sve što sam teo i to je to. Kad budem teo još, ako budem hteo još, za sada ne želim ni jedno i nemam ni para, za to i nije mi prioritet, za sada ništa i to je kraj balade. A rekao, Tomislav, ja sad ponovo tebe ugasim, rekao, ali rekao, ajde bolje ovako. Da ja tebe, rekao, ne moram da gasim, rekao, ti se sam skloni. Ako budeš jedan put, rekao, ovakve budalaštine pisao, ja ću ti prijaviti policiji za uznemiravanje. I rekao, veruj mi da će policija nešto raditi. Ako ništa, doći ti na vrata, pa nek ti čitavo selo ili sve komšije, nek bruje kako ti Murija dolazila na vrata, pa ti, brate, njima odgovara, laži, već šta hoćeš. A to je, laži, to je bukvalno za drugi, ali za neki drugi live. Laži ne mogu, brate, podnesem, slažem jedan put gluposti i ja smo završili za života. To je kraj. To je kraj, brate, tu više nema šta. Kažu, kad ne lažeš, kad pričaš istinu, ne treba ti dobro pamćenje. I istina živa. I tako, brate, Tomislava sam ti ja pustio i onda gledam, vidim, nema, više se nije javljao tada. Znači, dobio je poruku da mi se skine s vrata, brate, čovjek nije normalan. Pa, Bože drage, kaže, jel obilazite manastire i znamenitosti, nemoj reći koje, da ne skontaju gde si. Ma jok, brate, obilazimo, ali ne spominjam ja uopšte nikad moju lokaciju, to je to. Prošle godine smo s mamom seli u auto i krenuli smo od Beograda skroz dole do Golupca, smo obišli sve jednu tvrđavu, onda smo obišli sve jedan manastir na tu stranu, pa smo onda išli na drugu stranu. Da, obilazimo koliko možemo. Sad kada mi je malo krenula sezona s ovim, sa malo radujem oko kuće, ja moram baš na to da se fokusiram malo, to mi je sad najbitnije, stvarno moram onaj točak veliki da postavim.
i da vratim normalnu struju i da moram napraviti da mogu da se grejem na struju, ne na plin. A i ako, brate, ne uspijem ponovo, mi imamo dovoljno struje, zašto nam treba ove svetlo fercera, evo da vam pokažem i svetlo. Vidite kako sam ja to u studiju, bre. Nema, brate, zezanja. Nema zezanja. Vidite kako je namešteno, da ti pola lice bude tamno, to ti je ono, kad snimaš neke dokumentacije ili nešto tako, onda se okreneš ovako i ne gledaš u kameru i pričaš ravno, ne gledaš u kameru i kao imaš konverzaciju s nekim i to je ono, znaš. Malo sam studirao i te neke delove, koliko prođe. Kad prođe, kad ne prođe, ne prođe. YouTube je čudna biljka. Tako da Jovice obilazimo što možemo. Ono, nije da stalno radimo, nije da smo stalno zatvoreni, ovde sednemo u auto, odemo, kad nam se smuči, odemo, odvezemo se 3-4 sata od kuće, odvezemo se, vratimo se, vidimo nešto, odemo negde večeramo. Volimo i ja i Dana volimo reke, tako da odemo nekad na Savu, nekad na Drinu, nekad na Dunav, negde bilo gde i tako, takav je život. Takav je život nas umetnika. Da vidimo da smo stali. Kaže, Viktor, i mene su ljudi hejtovali, ja sam uspao izaći na kraj sa njima, ali mi je najgore kad vidim da ljudi hejtuju i provociraju nekoga ko nije u stanju da se odbrani. O tome je Viktore upravo čita fazon. Tome je upravo čita fazon. Što ima ljudi koji jednostavno ne znaju, ne mogu da se odbrane, nisu takve ličnosti. Ili su predobri ljudi ili jednostavno, ja nisam odrastao u takvim nekim krugovima. Mi kad smo imali problem sa nekim, mi dođemo i kažemo mu lice. Kako se potučemo, potukli smo se. Ako nismo, je gotova stvar. Ali da se sada mi dogovaramo, da pričamo nekom nešto iza leđa, da mi hejtujemo, razumeš, ono, ja ću njemu ovo, on će meni ono, ne znam, ma nije ni bitno, ono, gluposti neke, to nismo stvarno nikad radili, bre. Jednostavno, mi kad smo imali problem rešimo između sebe i to je priča gotova. Ali ovo danas, ja nemam pojma, to je neka vrsta satisfakcije koja jednostavno, ja ne mogu da kažem ni da je adrenalin, da li je adrenalin ili je samo neka relativna glupost, pojma nemam, brate, stvarno nemam pojma, ali je jako, jako teško. A Viktore, ili imate i vi kanal ili kako to, mislim, u čemu je bio vaš fazon, u čemu je bio vaš problem? Pozdrav Dario na selu, pozdrav ljudi, to je naš Dario i on je tu isto. I evo Jugoslav je ovde sa nama isto. Ljudi koji niste, podržite kanal, like, komentar, preplatite se, naravno, ne to zaslužuje svako. Hvala vam Dario na selu, isto tako ljudi, zapratite mi Darija, zapratite mi Duduka, to sam teo da vam kažem, Duduk je upravo naš novi kolega, on je bio gledalac, a sad je kolega. Što ja kažem, youtuberi su ljudi koji gledaju, a YouTube kreatori smo mi koji stvaramo. Tako da je naš Duduk postao novi YouTube kreator, podržite ga. Duduk, ako si tu, ako možeš, mislim, ne vjerujem da će ti dati da izbaciš link, ali napiši kako se zove stranica. Ovdje nam je Dario na selu, isto tako ima stranicu. Za Jugoslava nisam siguran da li ima stranicu, gubi me sada. I naravno našeg Rade Vul je prijatelj i isto tako naš kolega, kreator, tako da podržite jedni druge, znači mnogo stvarno. Sve što se više baviš smorovima, kojima je očigledno dosadno u životu i nemaju svoj život, oni će biti agresivni i traže pažnju, ne bavi se botovima, smorovima, pozdrav. Upravo tako rade, zato ja to i blokiram, brate, ovo je više priča za ljude koji su možda rešili da uđu u ovu industriju ili koji su već u industriji, jednostavno imaju problem da s tim hrvaju. Jer ljudi, lako je, bukvalno je mnogo lako, 2-3 dugmeta pritisnete, blokirate ljude kao da ništa nije bilo, kao da ih nikad nije bilo. Nemojte uopšte razmišljati o tome šta je ko rekao, kako je šta rekao, jer jednostavno to ne treba uopšte da vas interesuje, jednostavno to su neke stvari koje ako znate ko ste i šta ste, neće vas nikad dotaći. I ne mogu da vas dotaknu. To je kraj priče. A Rade, vi ste totalno pravo. Jugoslav, veliki pozdrav za tebe i Dano. Hvala, Jugoslav, i za vas veliki pozdrav. Nema života bez prirode. Krajišnjak, nam iskreno kažem,
Ja mislim sam sinoć baš pričao sa Radetom, Rade Vul kanal. Rekao sam mu, ako se slučajno dogodi da moja Dana ode kod Boga pre mene, ja ovo sve prodajem, kupujem brod i živeću na brodu. Ali opet priroda, samo priroda. Što kaže Rade, opet van sistema. Naravno, ja sebe ne vidim više u gradu, ja sebe više ne vidim u civilizaciji. Bili smo juče, eto, otišli smo kod Zubara, htjela Dana da svratimo da popije hladnu kafu, seli, popili hladnu kafu. Ja sam se 15 minuta iznervirao, jer taj kafić je pun. I svi pričaju, sve je gužva. Osjećaš tu neku energiju, razumeš, jednostavno ja sam okej, bukvalno sam okej da ovdje sa mojim danom pored do kraja života, da ne moram da odem odavde, ne verujte mi da ne bi, pa bilo je dana kad po mjesec dana nismo izlašli iz našeg dvorišta. I uopšte, ništa mi ne fali u životu. Najbolje tako. Prelepo je vama, čuje se voda u pozadini. Vodopad imamo pozadi. Jelena, imamo vodopad pozadi. Za sve vas koji ste prvi put ovdje s nama, ja mislim da je Jelena prvi put, da vas pozovem da nas zapratite, da lajkujete ako možete ovaj video, da nas zapratite naš kanal i da vam ukratko objasnim da smo se moja Dana i ja, njeno ime je Dana, ne Dana, ali piše se Dana, tako da smo je ovdje prekrstili u Danu. Preselili iz Amerike i kupili smo ovo malo parče zemlje na planini. Jedini smo vlasnici na ovoj čitavoj strani planine, znači nemamo komšije nego 3 km od nas. Imamo fin, jedno 10-15 metara visine vodopad odmah iza dvorišta. Voda se pije direktno iz toga, odatle pijemo vodu i ovu struju proizvodimo isto toga. Znači živimo van sistema koliko god možemo. Da li možemo 100%, ako dođe do neke gluposti, verujte mi da može svako da živi, ko živi u prirodi, na selu može da živi van sistema, a da vam iskreno kažem, i ovo struje što imam ne treba mi ni to. Ja uvijek mogu da napunim telefon preko one male solar stanice, imam je negdje, ne znam ideje, tako da tu smo, to smo moja Dana i ja. Dana je Amerikanka, ja sam i Srbin i Amerikanac, ako možemo tako da nazovemo. Imam duplo državljanstvo i našli smo parče zemlje i jednostavno smo se zaljubili u ovo i rešili smo da napravimo kolibu i sad bukvalno ovdje živimo u ovoj prirodi. Sad ću da malo dignem u mikrofon. Nadam se da ćete moći da čujete vodopad. Jer i ovaj mikrofon isto canceluje onaj background noise. Tako da našli smo svoj mir ovdje koliko može da bude mir i uživamo u svom životu. Radimo ono što moramo. Ne, radimo ono što želimo. Ne radimo više ono što moramo. Ono što moramo mi ne radimo. Tako da Jelena, hvala vam puno što ste s nama i ako nas niste zapratili, molim vas, zapratite nas. To su gluposti i dosadni ljudi, kaže Jugoslav. Ja razumem, brate, i verujem i slažem se sa vama. Kaže Viktor, mene su ljudi hejtovali uživo i preko društvenih mreža, na društvenim mrežama i blokiram, ali mi je bilo teže izaći na kraj sa njima koji me hejtuju, ponižavaju uživo. Brate Viktore, i ovo je iz raja izašlo. Nekad treba i zube pokazati. Jovice, čekaj bre Jovice, da li ja vas pratim uopšte? Ali čekaj, prvo moram za Viktora. Viktore, ima bre budala, ali jednostavno nekad se mora i zubi pokazati. Ali u redu je da se nekad i pomoć zatraži, da ti najiskrenije kažem. Nekad moraš zatražiti pomoć i okej da se zatraži pomoć. Neki ljudi se jednostavno blesaju. Ne možeš se odbraniti od budala i to je to. Meni je stvarno žao da to čujem, ali nadam se da ćete srediti tu situaciju. Kaže Jovica, ja imam 617 videa, a 281 pratilaca. Treba će malo ponovo da snimam. To Jovice, moram da vam kažem, to jeste. Ovaj YouTube je totalni maraton. Svi koji su uspali na brzaka, brojevi su im pali. I onda te to još više pogodi, razumeš? Ja mislim sam jednom video čak i rekao da je frajer snimio video katastrofa, ajde što je video katastrofa, nego i zvuk katastrofa, ništa se, niti se čuje, niti se vidi. A frajer od jednog videa, od lupam, ne znam ja koliko minuta, nakucao frajer i monetizovao se, jednostavno monetizovao se.
I nakon toga vidim da normalno snima, vidim da bolje radi, da je onaj prvi video jednostavno bio nešto na brzaka, ali nema, brate, 30 pregleda, 20 pregleda, 5 pregleda, ja ne znam šta je, mislim, Tako da, najbolje kad se organski skupi publika, kada ljudi te pronađu, jer tvoji video su tvoji video, ali ljudi imaju konekciju sa tobom, ne sa videom. Oni će nešto da vide, oni će nešto da nauče. Ako ste edukativni video kreator, onda je druga priča, ali i tada, ja kad vidim da neko hoće da uradi review za telefon, ja ako vidim čoveka koga nisam gledao ranije, ja ga preskočim, jednostavno ga preskočim. A ljude koje sam gledao ranije, verujem im i stvori se to neko poverenje između ljudi, znaš. I onda ljudi jednostavno počnu samo tebe da prate što se tiče nekih, ako se baviš nekim baš specifičnim stvarima, razumeš? Ima ljudi koji rade samo poljoprivrede, ja njih pratim, ja njih gledam, a da ja ovdje niti imam prostora, ni želim da se bavim poljoprivredom. Dana moja sadi, ne znam ja, i salate i bilja, neko i ne znam ja šta, i luk i ovo i ono, ali nemo mi, brate, baštu da se ja snabdem za čitavu godinu, ja sam daleko od svega toga, baš daleko, ali šta da radiš je? Tako da, ti 617 videa, 281 pratioc, da ti iskreno kažem, ne znam koliko dugo, napiši mi koliko dugo i ako možeš na neki shorts kad se završi ovaj live, baci mi neku poruku na neki shorts, ja ću da zaboravim čekaj malo. Evo, uradio sam screenshot, pa ću baš da pogledam. Ja mislim da vas pratim, ali ako vas ne pratim, zapratit ću vas sigurno. Koliko imam? Imam 3 kanala, zapratit ću sva 3, eto, pa bar da imate 284 pratilaca. Niko više ništa ne piše, ili sam ja tu nešto pogrešno kliknuo, čekaj da vidimo. Aha, dobro je. Sve je dobro. U vezi čega je vaš kanal, Jovice? Baš me živo interesuje i to. Ne znam, jel imate neku posebnu nišu, što bi rekli, da se s tim bavi? Ali, ajde dok to ne napišete, onda da se vratim ovim hejterima i ovim budalaštinama, ne znam ja šta. 2010. sam počeo da budem aktivan. Brate, pa ima, znači, eto, 16 godina jebot. 16 godina. Pa, ne znam, trebate početi snimati konstantno, mislim, da ste od 2000 do sada, da ste snimali svake nedelje, kao što sam rekao, da sad bi sigurno imali bar 30.000 pratilaca i monetizaciju i pare i ne znam nija šta, i regularni follower. Jer treba vremena, treba vremena, rada, truda, treba ulaganja u sve to. Ja nemam para da kupim bolju kamere, bolje ovo, ali brate, radi s onim što imaš i to je to, bre. Ništa drugo. Malo sam radio i gaming i filozofirao svakojake teme, satovi, ručni muzika, veštačka inteligencija, svašta nešto. Pa, to je baš prostrano sve, baš je prostrano, baš je na sve strane nekako, mislim, i gaming i filozofiranje, filozofiranje, ja filozofiram ovde, ali opet filozofiram iz iskustva sa planine, pa nekako opet kao da si poklopi. Satovi, ručni satovi, muzika, veštačka inteligencija. Sad vam je veštačka inteligencija najjača, otko znam, i satovi isto, postoji dosta ljudi koji voli da gledate u vezi satova. Morate naći nešto, u stvari pogledajte koji su vam se video najviše gledali, pa počnite samo oko toga da se vrti, mislim, oko tih stvari. Sad, što se tiče muzike, ja ne znam kako to hoda kad radiš ne znam ni kako ste radili, da li ste pravili svoju muziku, ali znam da će se vas strajkovati YouTube i kad dođe do monetizacije ukinut će vas ko ništa radi ako niste koristili muziku što ima dozvole i čudo. Elvira, pozdrav iz vas, Elvira. Odakle ste, Elvira? Ja sam počeo kopati pećinu, pogledao na vas, samo ja imam stenu, samo ja nemam stenu, ja kopam u zemlji. Ma bravo, eto, snimajte to, brate, to je interesantno, to ljudi vole da vide.
Meni su još uvijek oni žuljevi od kad sam bio, u sredu sam bio. Još su mi žuljevi, brate, Bože sačuvaj. Pitao me baš dano, jel ideš u pećinu? Rekao, ne idem u pećinu, ne kopam danas, odmaram. Jednostavno, ovako mi je možda ću ovako i nastaviti da radim live-ove, ne mogu više iz one rupe, nekako se sav ukočim. A moram i nju da završim, a nemam vremena, polako. Ne žurim. O, Bihać! U Bihaću sam služio vojsku, 90. 91. Gore u podzemnom aerodromu. I poznavao sam i Emine, i Elvire, i Šejlu jedno sam znao. Dosta devojaka sam znao tada iz Bihaća. Baš fini ljudi, baš super. Elviru sam jednu isto znao, bila je plava s kovrđavom kosom i nemam pojma kao, nismo se zabavljali daleko od toga, nego nešto je ona, baš nešto bila čudna, ono kao, aj nemoj više da mi se javljaš, i ako se vidimo na ulici, ono, nema problema, mislim, ono, pravim curi probleme, tako da ali smo se vidjeli nekoliko puta, ono, čisto kafu popili, znaš, kad izađemo u grad, ono, bukvalno, ono, nisam čačko ništa što se toga tiče. To, Viktore, kreni, brate, kreni da snimaš kako to radiš, bre. Kopanje rupe i kako postavljaš grede da se ništa ne sruči na glavu i to, brate, to je, ja mislim da bi to bilo, ja bi to gledao. Meni bi to bilo interesantno. Isto tako moraš da središ stranicu, da imaš normalnu sliku, da ti ne bude samo V i da napraviš fino sve ono. Nadam se da kad iskopam dublju zemlju, da se neće zemlje ispod koje kopam srušiti na mene. Zato moraju odmah grede da se postavlja od samog početka, da se stavlja u potporne grede i da to drži, brate. Nemoj da se zezaš. Ja sam u steni pa pazim. Jer ja bukvalno stenu cepam. Tako da i nju što radim, sada i nju onako u polukrug, onaj gornji deo radim. Jer kad ideš ravno hoće da propadne. Kad je u polukrugu drži bolje. Drži bolje i drži jače. Tako da neće naškoditi da grede odmah počne postavljati. Jer Boga mi je čudno. Kažu Bihaću kiša. Ovde su najavili kišu za sutra 93%. A moram da završim ova vrata, moram početi onu struju ponovo da radim. Toliko imam ti neki poslova koji bukvalno mi ne treba puno vremena, ali brate, nama je ovde kiša 3 meseca padala svaki dan, bar pola sata, sat vremena dnevno. Niti izneti alat, niti krenuti nešto da radiš, ma ništa, brate, baš ne možeš, ono, bukvalno ne možeš da takneš ništa, da bude kako treba, a da te kiša ne zezne. I onda ne vredi, ne treba ni počinjati. Aha, kaže Viktor, on je u Ravnici, kaže mora prvo ići u dubinu, pa onda potkopavati sa strane. Pa ništa, onda počni da ređaš isto kao bunar. Počni tako da praviš, da ti se čitava rupa ne obruši na glavu. Pa onda idi u stranu. Ja ne znam šta planiraš da radiš u toj rupi, Viktore? Ja sam ovde planirao pečurke ili ostalo za hrana ili eto, nekad live i tako to. Distaram bes. Što kaže Jovica, moram da sklonim ovu varjaču. Vidite što mi je držao za mikrofon moja varjača. Da mogu da pročitam. Viktor, računaj i na tonove za koje ne znaš ispod tebe. Mi ovdje u Vojvodini imamo puno tunela koji su nam uništile školu, bolnicu, niko ne zna ni ko ih je kopao, niti kad ih je radio. I evo, to je pravo. Damon, dobro večer za vas. Kako ste, Damon? Hvala vam što ste s nama. Pa da, čoveče, ima ti tunela, bre. Nastavnika sam gledao skoro, on je našao neke tunele, neke bunkere, nešto ispod zemlje, meni pravo isto to bilo interesantno da gledam, to je, da li su to pravili Nemci ili Partizani, ko će ga znati, On planira da napravim prostoriju pod zemljom. Pa dobro, super, samo pazi
Mora se dobro osigurati. Kad je u zemlji, još posebno ravnica, ko zna, ako letiš na pesak neki iznad sebe, brate, zatrpat ćete, nećete niko naći. Odmah sebi grobnicu napravi. Ja sam zato i krenuo ovo svoje kopanje, pozdrav iz grobnice, pa su me nagrdili da ne smem to da radim, da pričam, pa sam ukinuo. Kaže, odlično ti je stream s obzirom da su u planini imaš dobar prijem signala. Malo je verovatno da imaš kablovski internet od nekog provajdera. Nema kablovski internet, brate, onda nema bandera od mene 3 km. Nego imam onu mobilnu kuticu, onaj mobilni mali internet. Čuli ste za to, jer sa Jetelom sam i oni ti daju na upotrebu onaj kućni što uključiš, što nabiješ u zid. Čekaj samo da vidim, malo vratim, da mi ne odu. Tako. I mene to ne interesuje, jer takav sam imao i dok sam živao u kući, u Konaticama blizu Obrenovca. Ma brate, malo ima signala, malo nema. I ja ne znam šta je bilo, negdje sam išao, ja sam imao tu mobilnu kuticu, bratanac mi dao. I ja ubacim onu karticu unutra i tako mi je ostalo u autu, ja sam totalno zaboravio. Kako imaš internet i ne gledaš. Ja vidim, upload za YouTube radio, obično mi treba ovako lupam sat i po da mi uploade video, sad za pola sata uradio. Šta je ovo? Ja da vidim vidim je normalno, ali onaj kućni, ali blinka, pokazuje da nema karticu. Jo je rekao, pa to je onaj mali mobil. I od tada više ne koristim uopšte onaj kućni, što isto ide wireless, naravno, evo počeli su svici, što sam pričao. Evo, prvog sam upravo ugledao. I tu kuticu, kad sam prodržavao ugovor prošle godine nekada, 1 dinar kutica ekstra. Ja rekao, hoću samo kuticu. Ma ne, bolje vam je ovaj kućni, rekao, daj mi kuticu za dinar i gotovo. I ona je stalno uključena, preko toga koristimo. I to je onaj 4G LTE, sljedeće godine kad bude novo uzet ću na onaj 5G, gotova stvar, mada mi telefon nije 5G, ali ajde, možda bude brže. Ali dobro, mogu ti reći da nam internet odličan. Znaš koliko puta kad onaj Bob iz Britanije prenosi, ili Milica iz Kanade prenosi live, jebote, meni bolji internet ovdje na planini nego oni po gradovima. Meni to pravo čudno, ali eto, radim. Ana ode noć, kako ste, Ana? Dobro večer, Ana, kako si, šta radiš? Kaže, pozdrav Dani i tebi. Sugrađaninu, srdačno pozdrav svima na čatu. Ko te sada nervira? Zemunac, ma kako Zemunac prijatelj, Zemunac je boli glava. Zemunski je odličan. Nema, on je isto tako i njega mi zaprati. Toga je evo Jana ode noć, ovo je gospođica koja radila live-ove noći. Ja, brate, ja sam totalno komiran kad je žena budna. Svi imamo svoje fazone. Svaka tebi čast, Ana. I to ti je Sano. Dobro je. Ana je odlična, Dana je odlično, svi smo dobro, hvala ti puno. Propustio uključenje, gledao sam. IMT, i ja ga gledam, i ja ga pratim, Franki Kalimera. I ja ga gledam, i ja ga pratim, baš sam mu rekao da mi je bilo drago da čujem da ide u mom pravcu, da ga pozovem da dođe do nas, ali nije mi ni odgovorio, nije ni važno, cool je, frajer skroz, ma ljudi su dobri, bre, ljudi, ma kakvi Jugoslaveni, brate, demon, bre, mi smo prokleti da budemo zajedno, mi ne možemo jedni sa drugima, sami sa sobom, bre, a ne da živimo kakve zajednice, bre, nema toga ništa. Ali što ne znači da ne možemo da se volimo kao dobre komšije, da se poštujemo. Ja još uvek ne mogu da shvatim kad ja krenem kod rodbine u Hrvatsku da meni treba pasoš. Eto, ja taj deo ne mogu, jednostavno meni to, mozak eksplodira od toga, to je meni tako jednostavno nenormalno. Ja sam odrastao u Jugoslaviji, ali da ti kažem da ljudi nisu hteli da dođu do ovog ne bi došlo, do raspada i do gluposti, da i dalje se ljudi mrze se, zato što nisu normalni. A isto tako mi je drago kad vidim da taj čovjek, kao što je taj čovjek krenuo s traktorom i pokazao da jednostavno da su ljudi dobri. Ali da su i zli su.
Eto, ja imam rodbinu u Hrvatskoj, ja sam parkirao auto, meni u 2 sata noću zato što su BG table, hoće da polupaju šoferku i da mi razvala auto da nađe. Šta da nađeš, bre? To da je neki auto, nego Ford iz 2007. Moja Dana čula, ne bi ja ni čuo. Ja izašao napolje, rekao, momce, bre, šta radite? Kaj si ovde došao? Ma daj, bre, sine, bre, odjebi. Mislim, jebot, razumeš, ono, šta hoš da razbiješ Forda, jebot? Doš da ideš u zatvor za Forda iz 2007. Ali ja opet ne mogu da krivim sve ljude, bre, ljudi, bre. Ima budala na sve strane, ima budala i u Srbiji, bre. Tako da, ne treba to uopšte da se ljudi okreću da je to nešto na nacionalnoj bazi. Oni jesu parkirali moj auto zato što su BG table, to su i rekli, BG table. Aha, BG, ma BG, brate. Ti prvo ne znaš jel ti došao, jel ujak od crkva auto u Beogradu pa je dobio prijatelja da se doveze kući, da li je nužda bila. Mislim, razumeš, to ti je isto neka vrsta hejtera koji jednostavno nema pojma. On ne zna, i to su klinci, bre. To su klinci od 16-17 godina. Odakle, on ne bi trebao da ima mržnje u sebi 1 sekundu prema ikom. Razumeš? Moja deca kad su odrasla, ja ih nisam učio da mrze ikoga. Ja sam ih učio da budu oprezni i da poštuju svakoga. Ali, brate, nismo svi isti, to je bez veze. Mislim, meni je to na nacionalnoj bazi, meni je to totalno glupost, ono. Ali gledam ovog IMT Kalimera, brate, oni meni super cool lik, onaj. A to da budem Jugoslavenin, meni je to ma kako, nema šanse, bre. Kaže Rade, razumem, nema šanse. Ali što se tiče poštovanja, treba da se poštujemo. Zašto mi da trgujemo sa Rumunijom kad možemo trgujemo sa Hrvatskom? Ili zašto da ne trgujemo sa Bosnom, a trgovat ćemo sa Bugarskom? Razumeš, mi se pomažemo, mi smo bre svi isti ljudi na kraju što kaže i da imamo. Da smo ostali Jugoslaveni. Svi smo mi u duši isti ljudi, bre. Mesto da guramo jedni druge, brate, da se pomažemo. Ne, nego velike sile guraju jedni druge, a nas zavadili i mi se kao budale još uvijek svađamo, bre. Mislim, glupost totalno. Totalno glupost. Kaže Rade, razumem. Ti tuneli su toliko dugo da apsolutno niko ne zna ništa kad je urađeno. Sumnjaju na Turke ili je to velika mreža kanala, nema šanse da su oni, da Budimpešta idu. Znači, toliko su Jovice duboki tuneli da jednostavno toliko daleko ide to sve, pa to je meni haos, jebote. Ma ko zna, bre? Ko zna ko je to kopa, bre? Ne verujem da su Turci, brate, a ko zna, možda jesu, možda su i Rimljani, brate. Ba bilo je ovde svega i svačega, bre. Šta kaže, morat ću početi da snimam, uskoro idem na školski rasput, pa imam slobodno 3 mjeseca, pa ću vjerojatno snimati, idem drugi srednji. Bravo, Viktore. Viktore, samo dobro se organizuje da napraviš finu stranicu, da to što ti je V sada bude tvoja slika ili da bude slika nečeg s čime se baviš. Mladci, ovo je video, ovaj live je treba da bude vezi hejtera i nadam se da si bio od samog početka, ako nisi, ovaj video, ovaj live će se pretvoriti u video i pogledaj od početka, ako možeš, prvih 10 minuta pričam samo u vezi hejta i o budalama. Tako da moraš dobro povesti računa o sebi i o svom zdravlju najviše, da ti iskreno kažem, jer ovo te može pojesti. Ovo je totalno nova džungla, ovaj internet i YouTube i ne znam ni ja. Totalno nova džungla. I ako uradiš najbolje video na svetu, ako ti nije sličica kako treba, ako ti nije ime kako treba, ako ti nije meta kako treba, ako ti nije deskripcija kako treba, niko te neće naći. A s druge strane, napravit ćeš najgluplji video na svetu i ljudi će ga gledati kao blesavi, nećeš moći ni da se skontaš zašto ga ljudi gledaju, ko što ja imam neke video, ali uopšte ne znam zašto ljudi to gledaju, ja sam to samo snimio da bi imao šta da snimim, bukvalno, ali ispade da je nešto što su ljudi videli, našli i tražili. I još nešto u vezi algoritma, jer svi kažu algoritam, da se skonta algoritam, kad skontaš algoritam ti si uspeo. Sad ću ti ja reći odmah, skontao sam ja algoritam. Algoritam smo ljudi, algoritam smo ja i svaki ovaj čovjek koji je večeras s nama. Svi vas 26 algoritam koji ste trenutno na kanalu. Svih onih 36 lajkova su algoritam. To je ono što YouTube gleda. YouTube isto tako gleda, kad pustiš video da te ljudi ne izađu prvih 30 sekundi. Znači tih prvih 10, u prvih 5 sekundi moraš da napraviš hook, da ih upecaš. I onda u 30 sekundi da ti niko ne ode. I onda da nemaš onu liniju da ti pada ovako pa da onda ide levo. Nego da postepeno pada. Što se duže video gleda, više ga YouTube gure i to ti je algoritam. Ništa drugo. Nemaš, algoritam je publika. I to je to.
Da ti još bolje objasnim, evo ti algoritam. Mene zaposle da menjam ulje kod Toše na Ćoše. I sad za promjenu ulja ne treba više od 15 minuta, a ja ga menjam na 30 minuta. Jednostavno, ja sam spor i to je to. Mislim da će meni Toša da da sljedećeg da mu ja menjam ulje ili će da me otpusti. Otpustit će me. Unajmit će nekog ko može da menja ulje na 15 minuta. I to je to. On mu donosi para, a ne ja koji jednostavno ne mogu da postignem ni ono najosnovnije. I to ti je to, brate. Kratko i jasno. Viktor kaže, aha, to smo već rekli. Ja bio sada krajem aprila, posle skoro 10 godina u Srbiji, šokirao se kad nekad bilo brojeva da se kupa na trafici. Čekaj bre, ne vidim ništa, samo malo. Aha, za brojeve telefona, jeste. Sad sam skontao, kad si rekao brojevo, nisam mogao uopšte da skontam šta je. Jeste, skontali su da se jako puno dešava da u vezi terorizma i ostali stvari i da... Gde si, Roki? Došao meni moj Roki. Skontali su da jednostavno kako oni to zove, burn phones, se pojavljivalo i da se radilo i kriminal i svašta nešto. Čekaj da vam pokažem Rokija na brzaka. Gde je Roki? Roki, kaži čao narodu, kaži čao. Evo ga moj Roka. Moje Roka, moje oko. I onda jednostavno država je rešila da više neće biti da odeš i samo kupiš, nego jednostavno kupi. Možeš ti, brate, kupiš, a moraš se prijaviti ko si, šta si i to je to. Ali šta da radiš, brate? I svi mi koji smo imali tako te brojeve, ja koristim prepaid još uvek, mada je ono isti broj, ja ga samo mesečno plaćam, jer neću da imam ugovor ni sa kim ako ne moram. I ja sam bukvalno morao i mene su natjerali da ili će mi ugasiti broj ili da ga, kako se to već zove, prijavim već kako, registrujem. Više se pozdravljate među sebe, neću to spominjati. Veliki pozdrav svima, pozdrav Nenadi i Dani, drago mi je da se još svitaca može prevodi naći. Ima Zoran Balkan Boje, malo pre sam vjerojatno si malo zakasnije, hvala ti što si s nama večeras. Ima i brate, evo, baš sam pričao da će još malo, evo, danas sam prvog video. Inače, kad krenu kad otopli još vreme, ti ne možeš da veruješ, to svetli šuma, čoveč, to je nešto jednostavno neverovatno. Ujutro imamo one vilin konjice u svim živim bojama, a uveče imamo svice, haos. I onda po noći imamo, šta? Drekavca. Kad počne da urla od ozgo, brate, ne da ti se smrzne kičma, nego kičmena moždina ti sukoči. Ali, brate, dobro, meni je to pravo cool. Čuš, imaš se kućnog ljubimca? Da imam drekavca, brate. Najjače je. Joj, šta kaže Javica, kaže, imam video u jednom tunelu u tome, ili da ti dao adaptiran i ozljedan, ali sam obećao da neću pustiti je predmet pravne rasprave pa da ne otežavam ljudima, ali zanimljiv tunel veoma. Ej, brate, baš mi žao. Eto ti, ljudi se svađaju, brate, oko svega. Posvađaju se i oko tunela, je. Užbano nešao i ludo nešao, isto kao i ovaj grad. Pa verujem ti. Bio sam u Beogradu. Kad sam bio u Beogradu? Skoro sam bio u Beogradu. Mogu ti reći, brate, tamo je... Ko je to haos, ljudi, neverovatna stvar. Kaže Jelena, manite se YouTube-a, ali okrenite samo prirodi i svojim višem ja. Moje više ja je moj Bog, nemam ja više ja, Bog je iznad mene direktno, a YouTube je obeleži ono što radimo, kako stvaramo i da ljudi mogu da nauče neke stvari i isto tako da ostavimo iza sebe nešto da mogu i deca i unuci nekada vide.
A mene YouTube ne opterećuje, ja radim kako ja radim, ja sam hodu u sve to, meni to uopšte nije problem, nije ni teško. Nije hobi, ovo nije hobi, ovo je biznis. A i donosi mi novac isto tako da ne moram da se... Ne opterećujem se, previše ne zarađujem, previše uopšte ne zarađujem ni dovoljno, ali koliko za nas je dosta. Aha, kaže Ana, kaže, ne stižem da ispratim sve što radiš, ali ostavim pregled i like čisto da te informišem. Hvala Ana, hvala ti stvarno puno. Ja sam stvarno bio zablokirao verujem, 3 meseca nisam uopšte ništa. Kaže, Hrvati su pobedili u ratu i ujedno i bili žrtve, zato nikad neće biti dosta revanšizma. Zorane, nećemo politiku, nećemo rat, molim te. To ćemo da preskočimo sve. To kako i šta, to jednostavno što god je, šta je bilo je, više se neće ponoviti, nadam se, to je to. Baš takvi su nam došli glave kod Bravara bio zakon, takva milicija, momentalno polovni koski treba da vedete u red, ma nikad više ne padne na pamet i dan danas je zakon, da je zakon sebi dovelo u red. Upravo tako da imamo, ja to verujem. Baš sam pričao sa Danom jučer, jebote, koliko smo se mi bojali Murije, ne jučer, ne s Danom, ja s Danom sam pričao, koliko smo se ovde bojali Murije, ne zato što će tu kapsti, nego to razbije, brate. Dobiješ bre batina, brate, ma što te hapsi, bre, on te nalupao, brate, pa će ti pasti na pamet, ma nema šanse više. Duši, ja nisam dobio, nisu me nikad uhvatili, tako da, a moje drugare su neke brate isprebijali, a najjači mi je fazon bio kad je otišli 3-4 drugara, otišli da kradu u prodavnicu. I najstariji od tih, to je bila njegova ideja. I sad oni su ukrali neke bombone, žvake, neke gluposti, klinci bili 7-8 godina. I beži on iz ulicu, izleti frajer u plavoj, one kecelji, verovatno šef. I razdere se, stani! Svi trče, a on stade. Okreni se! On se okrenuo. Dođi vamo! On došao kod njega. Uveo ga unutra, onaj magazin pozadi, kaže, to nam on priča, taj što je prijatelj. Kaže, hoćeš da zovemo tvog tatu da te bije ili ja da te bijem? Kaže, ti me tuci. Kaže, uzeo frajer neki kanap, odro, ubio hlebu njemu i šibo ga jebot. Kaže, došao kući, vidio ga tata, pa ga je tata išibo jer skonto da ga je išibo neko iz razloga. Aj joj, dragi Bože. Uživali smo, bre, blesovo, skroz. Pa došao meni moj Roki ponovo da se pomazi, joj. Čekajmo šta, idemo dalje. Slažem se da imam, totalno se slažem s tobom da je zakon može biti drugačiji. A policija, brate, policija, nema šta, nema zezanja. Joj, Roki, šta si se bre, šta je moj Roki? Evo Dudok se javlja, zapamtite mi Dudok, jer sam rekao naš novi kolega. Roki, pusti me, ajde. Hvala vam puno na savjetima, nema na čemu, Viktore, mislim onako, šta god mogu pomoći, baci, brate, poruku, snaći ćemo se, pomoći ćemo. Da te pitam, brate, umorna mi je glava od problema i obaveza, mozak mi je mutan, kako da rešim to, pozdrav legenda. Ok, ajme još jedan put, da te pitam, brate, umorna mi je glava od problema i obaveza, mozak mi je mutan, kako da rešim to, pozdrav legenda. Ne znam, Slave, šta da vam kažem. Sami smo krivi za svoje probleme i moramo ih početi rešavati sami od sebe. Ajde od početka ponovo. Morate prvo znati ko ste, šta ste, koliko vredite i da li su ti problemi uopšte bitni. Jer ako ti problemi nisu bitni, automatski više nemate probleme. Jer prvo, evo da kažem, ja sutra da nađem posao i da se moj gazda izdere na mene jedan put, ja sam otišao odatle. Ja više nisam deo te firme i to je to. I zašto bi bio deo nečega da je jednostavno ja ne uživam.
Dovedite sebe u takvu situaciju da vi birate gde želite da budete i gde želite da radite. Ako ovo ima nikakve veze u vezi posla. Problema će biti, brate, ali najviše problema kreiraju naši najbliži. Tako da, kako da rešite, stvarno ne znam ni kakvi su problemi, ne želim uopšte, jednostavno, ja takve neke savete ne dajem inače ljudima. Ali želim uvijek da dam savjet da morate krenuti od sebe. Jer ako ne rešite ovo ovde, ne možete rešiti ništa drugo. A za sve ostalo malo soli ispod jezika i držite dok se ne otopi. I kad se sve otopi, onda popite čašu vode, od toga bar glavobolja prestaje. Tako da jedino to mogu da kažem. A kako da se stvarno rešite problema, ako mislite da ćete pobeći od problema se ne beži, problemi se moraju rešavati. Ali najveći je fazon što mnogi od tih problema uopšte nisu problemi. Jer to je, mi mislimo da su problemi, u stvari nisu. A imam dobro prijatelj, živi na Hvaru, Toni, koji kaže, ti imaš problem, ja imam soluciju. Znači, svaki problem ima soluciju. I neke stvari uopšte nisu toliko zeznute koliko čovjek misli. Jednostavno se toliko uljulja u te probleme i toliko počne sam sebe optereti s tim, a s tim ode malo i zdravlja, onda malo ti bude muka, malo ti se vrti u glavi, malo ti pritiska skoči i sve to. Tako da je to tako jednostavno. Nemam pojma, ne znam šta da kažem. Kaže, govori tiho i nosi Rokija sa sobom. Rokija, moje Rokija je najjači na svetu, ljudi. Kako je to dobra duša. Zamislite manijak, neki ga je kreten izubio, slomio mu nogu, isturao mu oko i on još uvijek toliko ljubavi daje. I kad mi neko kaže da su životinja je, brat, plemenitija od čoveka 100 puta. Pa zamisli da je meni neko slomio nogu da mi isturao oko, pa ja bi tukao svijenog čoveka koji mi priđe, brat. A moj Roki hoće da se pomazi, hoće da ga onjuši, hoće da ga lizne, hoće da mu da ljubav. Eto, brate, eto. Čovek, najgora smo životinja, brate, najgori smo. Govori tiho i nosi Rokija sa sobom, to je najjače. Aha, ovo je poruka od Ejmana. Evo, Rade Vul, pozdravite, zapratite mi Rade Vula, to je naš kolega, YouTuber kreator. Kaže, ko peče kruh bolje? Ne znam, ko? Između mene i Dane. Dana ne peče hleb, Dana pravi kolače. Sad, da mi nije teško da odem, kupili smo skoro trešnje, pa je napravila kolač od trešnje. I joj, brate, rasturio sam se sinoć. I onako s onim povađenim zubima ona pravila to sve, žena nije normalno. Super, znaš kako je dobro ispalo. Ko peče kruh? Ja pečem kruh, a ona pravi kolače, a Roki zajebava. Roki se šeta okolo po terasi. Ne guraj me, Roki. Kako ruke, kako žulje prošlo? Ma nije još, brate, zato i nisam u rupi, još, brate, boli. Ne mogu još uvijek da ispružim, vidiš i, brate. Evo. To je popucalo bilo, brate, boli kod đavo je. Evo, Zorkan Balkan Boy, hvala što si podelio Rade Vula u kanal. Rade Vul je naš dobar prijatelj. Posao kuće, posao moja malenkost, pa šta drugo, brate. Ja nemam posao, nemam ni kuće, imam kolibu. Može to da se nazove. Da, što kaže, nekad je bio dovoljan policajac za čitav grad i taj jedan policajac je bio strah i trepat. Naravno, mi smo u naselju imali 2 pandura, nekad su znali doći fićom, a nekad hodaju. Brate, kad njih dvojice hodaju, ma niko, ma kakvi bre, klinci, niti puše, niti se pije pivo, ma ništa, niko ne radi, svi dobri, brate, svi fini. Kad odu panduri, mi idemo dalje, idemo svojim životom, ali bilo dobro, brate, bilo je dobro. Bilo je dobro. Kaže Hans, brat moj,
Oh, brat moj, Hans, da li se mi znamo, Hans? Dobro večer, dragi moji, nema ljudi, nema problema, kako ste, veliki pozdrav za vas od mene. Milanka iz Stuttgarta, pozdrav Milanka, dobri smo, kako ste vi, gospođo Milanka, drago mi je da ste s nama. Ne znam, vreme je nekako problem. Vreme jeste, pa šta znam, jeste vreme problem, da vam kažem, i nama se, vreme, i nama se vreme ovdje izvuče, ali da vam kažem, kad ne moraš, brate, kad ne moraš, druga priča, bre. Sve kad nešto moraš, onda bre, totalno bre, suludo, bre. Kad te neko gura stalno, ne znam ni ja šta. Ne moram, jednostavno ne moram. Jedino što moram da uradim je da umrem. Sve ostalo ne moram. Ne moram da budem ni ovdje, ne moram ni ovaj live da budem, ne moram ni ovu vodu da pijem. Ne moram bukvalno ništa. Izabereš ono što želiš. A ono što želiš, mi to ne moraš, nego si izabrao da bude. Nema priče, bre. Nego sami sebe zakopamo u gluposti, u kredite, u čuda, onda moraš, brate. To je već druga priča, onda to je to. Kaže, imaš neki savjet za prehladu i glavobolju. Za prehladu cigarete, brate, počni da pušiš domaći duvan. Može ti ovo glupo zvuči, ali napravit ću video iz toga. Zašto sam ponovno počeo da pušim. A za glavobolju, ozbiljno, ako imaš himalajanske soli i prave morske soli, ne ono sve ostalo đubre pobacaj iz kuće, to te rastura. Uzmeš ovako 2-3 kristala, ako je ona krupna himalajska 2, 3, 4, stavi ispod jezik i bukvalno drži dok se ne otopi. Ali moraš da drži dok se ne otopi. I možda potraje 5 minuta. I brate, to kad se otopi ovako jednu veliku čašu vode, popiješ i glavobolja prođe. Sinoć sam baš jednoj gospođi pomogao. Za 5 minuta kaže da prošla. Ispreći neku anegdotu kad se pravio nestašluk kao klinac. Joj, brate, moram o tome dobro da razmislim. Ima stvari koje nisu baš ni za priču, najiskrenije. Ali neko više volim da snimim video u vezi toga, evo kao što me, kako sam se propušio, kako me baba uništavala, brate, radi cigara, nisam ni pušio. Mogu reći šta mi se dogodilo u vojsci, pa dobro, tad sam bio klinac, Dudo, 18 godina. Kad sam služio u Bihaću gore, poslali oni nas na aerodrom, sad moj prvi posao bio, tek smo stigli da punimo avione onim raketama i da punimo kerozinom. I sad moraš se popneš gore na avioni i onda otvoriš onaj poklopac i onda puniš. I sad jedan dan si to, jedan dan puniš rakete, jer oni idu, konstantno su trenirali, znaš. I idem ti ja pistam ko frajer i nosim jednu raketu ovako, a drugo nosim ovako u ruci. I sad idemo od onoga kamiona do aviona, pošto ima one kao velike cilindar i sad ti gurneš tu raketu unutra i onda oni one osigurače i čuda postavi i to je to. I brate, hodam ti ja kako sam smotan, ja se pletem i padnem. I kako sam pao, ja sam ovu što sam držao ovako, zabijem ovako u pistu, a ovu što sam nosio ovako, nju zabijem ovako u pistu. Tad sam prvi put u životu napravio onaj talas. Znaš, na utakmici kad svi polegaju, brate, svi polegali, čitava pista, ne znam koliko vojnika, skočili oficiri i dotrčali do mene, sve jedna raketa ima zaštitnu glavu, mislim, onu kapu, ne može da eksplodira dok se to čitav sistem je to. Nego, aj ti fino, aj ti s nama i oni mene uvedu u podzemni aerodrom i tako sam postao kurir. Više mi nisu dali oštro instrumente da diram. To ti je. To sam mogao da ispričam. Samo za Duduka. Znamo Hansa neki od nas. Ne znam ja Hansa, nisam siguran. Ako nije, Hansa zaprati, brate. Zaprati, neće ti prst otpasti. Zaprati to svi, neće vam prst otpasti. Džabe. Ne glavobolju. Glavobolju. Brate, za to čajeve, brate. Vitamin C, vitamin D. Šta drugo? Čajevi, brate. Čajevi. Med, ako imaš med i džumbur, brate. Napravi čaj od džumbura i s medom i, brate, polako. I med je dobar za sve te upale, za sve to. On ti u stvari prekrije sve te upale i isto je antibakterijalno, ubija bakcile, šta ti kažem. To ti je to.
Kad planiraš pitanje, kad planiraš video, zašto sam ponovo počeo? Planiram da ga napravim, ali nikako da stignem, brate, veruj mi. Baš imam puno posla ovdje u vezi gradnje ovoga, ovdje što sad radim ova vrata, a ne mogu ni stigni da snimam sve, baš sam na sve strane, a kiša nas zeza, pa onda dana kod zubara, pa ja nešto nisam bio kako treba jednu noć, nisam spao uopšte, pa ko kila, brate, status raspadikos, godina proizvodnje počela da me stiže. Tako da, ali planiram da napravim, ako ne za ovu nedelju, onda za sljedeću, planiram da napravim. Kaže, pomoć Bog, gdje kupiti pravi duvan u Srbiji, ne ovo prskano đubre. Na pijaci, brate, Borče, pozdrav za vas, kako ste? Ja sam, na pijaci ima da se nađe, na pijaci uvek ima neko, ja ne znam sad gdje živite, ali siguran sam da na nekoj većoj pijaci, raspitajte se kod ovih ljudi okolo, uvek ima neko ko zna nekoga ko prodaje duvan. I mogu vam reći da ja sam se zadnji put kad sam bio u Beogradu, kupio sam od neke žene što znam, nisam srećan uopšte, brate, domaći je duvan, ali brate raspao se, u prak se pretvorio. Ovdje u ovoj našoj okolini ovdje znamo čoveka koji ima svoj duvan, pa on sadi za sebe i ja njega šišam, on meni da duvan i to ti je to. Svima dobro. Mislim da je najbolja jednostavno morska so umjesto himalajske. Morska so je dobra, himalajska je još bolja zato što ima više ovih minerala, ima više drugih stvari zato što se vadi se iz planine. A nije u vodi, nije iz vode. Voda izvuče dosta toga, dosta tih, kako se zove, minerala iz sebe. Prava morska so. A ova, što kažu morska so iz fabrike, nema veze s morskom solom. Ali himalajska so je najbolje. To znači puno hvala. Welcome, to znači puno hvala. Slave Trajko. Hvala Slave Trajko. Slave Trajko je postao member. Hvala Slave Trajko. Ja mislim da je to ova zelena, nemam pojma, eto vidiš. Stvarno ne znam šta je. Hvala vam puno za donaciju, Slave Trajko, niste trebali, stvarno puno znači, hvala vam puno. Stvarno, donor, hvala. Nemam šta drugo da kažem nego hvala. Da li više voliš leto ili zimu? Leto, brate, Viktore, leto, kad je neki 40 stepeni napolje, ja sam bolje nego kad je 5 stepeni napolje. Ne mogu, brate, nikako. Zimu ne volim. Mada sam okej zimi, ali nemam šta da radim, brate. Meni je zima najgore, zašto bukvalno se ubijem u pojam. Leti volim, brate, ako treba da odem u potok da nešto, da uradim oko cevi, mogu biti mokar. Zimi ne mogu, brate, hladno, ne vredi. Leto najviše volim. Emir se javlja isto, Ana pozdravlja. Kaže, jako teško je naći pravu himalajsku so, jer farbu jeftinu, zato ljudi kupuju. Sad kamen ceo i melju sami ili mnogo lažu. Jeste, Damon, ima i toga, ali ja kupujem u merama himalajsku sol. Ja kupujem u merama. I pakovanje, ja mislim u Pakistanu, nema veze sa našom industrijom ovdje. Ja mislim da je Pakistan. Nisam siguran sad da mu ubiješ. Ima na kamena ploča da se kupi za pečenje hranu kilemske soli, imaju lampe, gomilu stvari rade. Da. Taj kamen sam imao u Americi i slomio sam ga drugi dan. I da mi je palo na pamet da ga baš smrvim, da uzmem kao so, nego sam bez veze. Ispao mi, brate, na beton i ko da ga nikad više nije bilo. Bukvalno tako. A himalajska so je, ja nisam, brate, ništa od toga ni znao, meni to nikad nije, nego moja Dana, brate, ona ti je što s toga tiče, ona baš vodi računa i šta će kupiti, kako će kupiti i šta ćemo jesti, sve to. I onda mene, brate, jedan put u 2 mjeseca uhvati kriza, hoću da jedem neko đubre, onda odem u mere i kupijem one viršle, kilo za 236 dinara. Ma, brate, ne može da bude dobro da me ubiješ.
ja napravim, i to neću nikako nego u rernu fino, ja, znaš, veliki pleh i ja ti njih poređam, malo maslinovog ulja, znaš, da ima maslinovog ulja da bude zdravije, znaš. I brat, ja ti to ispečem, moja dana pojede 4 ili 5, neka najviše, Roki pojede 2, a ja, brat, oderem sve ono ostalo. Onda gorušica i da izvinete podrugivanje na ono đubre od viršli, jedno 2 dobra sata i smirim, brate, smirim hormone, što bi rekao, i ne pada mi na pamet posle opet 2-3 mjeseca i to je to. Majke mi, ne? Manuka med. Manuka med s Novog Zelanda. Evo kaže, ili kod vas probao Manuka med. To je najukusniji med koji sam ikad probao u svom životu. Izuzetno zdrav. Ni nalik drugom medu dok se ne proba, ne veruje čovjek koja je razlika. Manuka med je lek. Bukvalno lek. Moja Dana uradila piercing ovde. I oteklo je, brate. I otišla žena kod lekara. On je naš infekcija, treba antibiotici, ode kod ove što prodaju te trave, biljke i čuda i kaže žena Manuka med, brate, uzmi Manuka honey, brate, i to je to. I žena stavila jedanput na lice, brate, otišao otok, otpalo sve. Ali jeste, brate, skup, ali je, brate, dobro. Probao sam ja i ovako jednu malu kašicu, totalno, ma nema veze sa medom, što kaže Damon, ako ga nisi probao, nemaš pojma šta je. Jednostavno ne bi ga, znaš kako kaže, zatvori oči pa probaj nešto ako pogodiš šta je. Nikad ne bi pogodio ni da je med na kraju linije. Odlična stvar. Ako imaš pristup toga ja mislim da je Viktor pitao u vezi grla, evo sad moram da pitam. Jeste, Viktor, ako imaš meda, brate, posebno ako imaš Manuka med, brate, samo toga kaščicu. Ima da se izlečiš u 5 sekundi. Jesi probao salatu maslačka, fenomenalne probe, ali samo mlade listovi se beru, posebno ukus. Jesam, brate, brev. Jovice, kad je bio embargo, brate, ja sam najao maslačka više nego što ga repa u svom životu. Imamo ga i ovdje, nego imamo ga, raste nam u hladu ovdje na jednom mjestu. Znaš koliki je? Pa ja mislim ima 1,5 metra u sebi visina. Jedan list je, brate, možeš čitavu salatu napraviš. A znam što kaže za mladi listove, jer ovi stari listi mogu malo biti gorki. Mada i gorke listove samo malo izblanšira i skini one u sredini, onu debelu. I onda nije ni on gorak. I malo ulja, malo sirčeta, brate, razbije. Da. A cvet maslačka nema bukvalno nikakvu neku medicinsku ili vitaminsku vrednost, ali možda napraviš kao kad hoćeš da pokuješ, znaš, i možda umučiš u to i baci ga ulje. Znaš kako je dobro, brate? Rastura. I malo soli od ozgo. Rastura, brate. Rastura. Odlična stvar, ja. Ljudi ne znaju samo jak blender, treba i samo meso doda. A ne vidim više, ovo me zeza, ne mogu da pročitam, samo malo. Ma da, bre, sami završili. Ma, brate, mi meso ne jedemo, bre, mi meso slabo jedemo, mi meso ne kujemo uopšte. Ja kažete, meni se prijede krš, nekad kupim, umeram one paštete, brate, kupim 4 paštete, pojedem 2, lupam večeras, čisto da poželim se neka đubreta da jedem, brate. Ja sam jeo trash, bre, đubre čitav život dok nisam Danu upoznao. Razumeš? I onda to je to, brate. A to znam da to možeš. Jednostavno meso mi ne pada na pamet, bre, uopšte. Evo danas smo naručili rolovani, kako se zove, bre, beef, jebote, kravu, nije ni bitno, iz kafane, ko med, brate. Ali to je to. I mi smo sad okej što se tiče mesa, bre, ne pitaj, bre. Dok ne odem za Beograd, eto. Jesam, a Viktor je počupana je trava, brate. Imam i video snimljen, to je sve. Taj deo je gotov. Ovaj deo, ima jedan deo sutra, baš sam danas opet naletao na zmiju. Ovaj put je bilo viper, kako se zove, poskok. Ne, u stvari bila je šarka danas. Imali smo kontakt bliske vrste. Malo smo se dobro pogledali.
ja kad odem da uzmem telefon da snimim dok sam se ja vratio, ona je otišla. To me malo i zabrinulo, ne znam na koje strane je otišla. To me baš ne želim, uvek želim da znam gde idu, znaš, da znam na koju stranu da se nadam. A moram da očistim još jedan mali deo, hoću luk sutra da posadim ako ne padne kiša i da završim što se tiče mog baštevanja. Čekaj, ovako, show, evo ovako, kaže, Damon ostavio ga, nešto mu je, hajdovo mu je YouTube, kaže, ja sam ga jeo dok sam živo na Malti, kupovao ga iz apoteke, navukao se žena da me ubije, teglica jedna 100 grama, može 45 eura, jeste, brate, skup skroz, brate, bez zajebavanja. Koren maslačka ubija rak, moja majka redovno pravi svake godine, jeste. Koren maslačka totalno radi čudo, brate. Kaže, upravo sad sam jeo paštetu iz mere pileću. Ja, brate, pileću ne mogu, gadi mi se. Ne mogu, brate, nikako. Ja onu jetrenu, brate, ono još veće krš od pileće, brate. Kako prave paštetu za mere? Kad ni seku piletinu mesar i sve ono što padne na zemlju, znaš, oni onim crevom se peru u onaj veliki slivnik, onda izvuku onu korpu, istresu samo malo onu vodu i eto ti, brate, meso zavišlo i gotova stvar. Samo baci soli, lopatu soli i to je to, brate. Kaže, 3 obroka, bar 2 moraju biti sa mesom. Zoran, brate, ja jedem jednom dnevno, tako da ne pada mi uopšte, kako sam vegan bio u Americi, uopšte mi meso ne pada na pamet. Kaže, legenda, šta si radio i gde kad si bio mlađi? Bio sam frizer, brate, živio sam i u Americi 24 godine i tamo sam bio frizer, imao sam i školu svoju. Evo sad sam čuo zvuk. Moj kućni bimac drekavac izgleda da je došao. Jeste li vi šta mogli čuti? Aj, valjda neću vam. Frizer, muški frizer, barber. Kaže, moja malenkost nema bolje jetrice na naglo, upravo tako, brate. Ma evo, brate, krš, brate, treba nekad i krš pojesti, čisto da se da te ubije želju, razumeš, Kaže, ako ti smeti zmija, sam pospim malo sumpora praka u kući i ona će pobiti. Ne smetaju mi, brate, ne, volim je zmije, brate. Ja njih uhvatim, zarepim, onda zavrtim i bacim preko ograda, ali vrate se, znaš. Ali dobro, te zmije vode račune, ako ima miševe, pacova, brate, ne moram da razmišljam o tome. Oni su okej, brate. Kaže, gdje je bolje meso, u Americi ili kod nas? Brate, zato moja Dani postala vegan u Americi, zato što je meso krš. Branko Kovačević. Ne da je meso krš, brate, nego je našta, ne da je znaš šta kažu, bodybuilderi jedu piletinu, znaš, da napucaju mišiće. Zašto piletinu? Zato što je najviše ima onih proteina i hormona i ostalog đubrata u sebi. Kunem ti se, pazi, kunem ti se. Toliko je hrana zatrovana u Americi da ne želi. Jednostavno, eto, kad mi je rekao ja sam vegan, rekao šta je vegan? Ja mislim da je neki fazan, razumeš? Mi počeli se družimo, bili drugari. Rekao, ajmo da jedemo nešto. Ja završila, ona je frizerka isto, ona je završila posao, ja završio posao, radili se u onom parku između naših radnji. Rekao, ja još nisam doručkovao, ja idem jedan po dnevno, rekao, hoćeš sa mnom, na večeru. Kaže, ja sam vegan. Šta je, rekao, vegan? Kaže, ne jedem ovo, ne jedem ono. Rekao, aj dobro, što ima veze, rekao, gde ima, to da se jede? Rekao, nemam pojma. Ima, kaže, meksički restorani. Otišu u meksički restoran, jeli, onda sam ja pitao već to šta i kako, ovo, rekao, ljubav prema životinjama, šta je? Ma kaže, nema veze sa ljubavi sa životinjama, jednostavno otrov. Jedemo otrov stalno, ubijaju nas kako stignu, prskaju nas iz neba, truju nas iz vode, ne možeš da dišeš normalno, ne možeš da jedeš normalno, ne možeš da spavaš, ne možeš ništa više normalno. I kaže, jednostavno ovo je jedini način kako mogu da povedem računa o sebi i svom zdravlju. I onda rekao, ajde da probam i ja. I ne da mi se svidelo, nego, brate,
tri nedelje je bilo neka faza čišćenja, znaš, ono proces. Posle toga, brate mili, nikad se nisam bolje osjećao u životu, evo i dan danas, mislim, mi dan danas jedemo jaja, mislim, nismo ono vegani, sad smo, da kažem, vegetarijanci, jedemo jaja kad odem kod Keve za Beograd, nek sad kažem ženi, ja neću više jedem meso, nek žena kuva šta hoće, jedemo, a mi jednostavno ne kupujemo meso, kad se poželimo, evo, naručim taj teleći rolat, već kako se zove, ili gulaš, ili šta, piletinu, nije ni bitno, i to je retko kad, ali uopšte, što se tiče naše hrane ovde i hrane u Americi, ovo ne može se porediti. Ne može se porediti. Mi ovde, bar u Srbiji, je zakon da se ne sme ni seme GMO prodavati. Ali džabe ti kad ne sme seme da se prodaje kad ga oni na šprici pesticidima i ostalim sranjima. I onda, što kažemo, mi prskamo naše povrće da drugi životinje ne jedu, onda mi pojedemo to povrće. Ajde, imali to smisla uopšte? Ali ne, meso je katastrofa u Americi. A što najveći fazon je toliko ukusno, Branko, da ne bi verovao. Ne bi verovali, majke mi. Ukusno je samo zato što ga nafiluje, brate, sa šećerom i sa dobra stvar, pravo. Roki bi lajao da je rekao zbliza. Roki, brata, ne laje nikada. Roki je toliko, znaš kad laje, kad ga ostavimo u kući, ni tad ne laje, nego zavija kao vuk. Žao mu što je ostao kući. Nikakav Roki da zalaje, bre, Roki, bre, mi odemo kod rođaka u Hrvatsku, Roki leži s jedne, ima ona kao stazica, znaš. Roki leži s jedne strane, mačka leži s druge strane, kokoš prolazi između njih. I samo se svi troje pogledaju i polegaju. Ma niko, bre, ma kakav Roki je takva duša, bre, da ti ne bi verovao. A kad bi neko napao, vjerojatno je bilo malo drugačije priča. U stvari laje na ovu jednu budalu ovde, jebote, evo sad seti. Ovo je jedan što je idiot ovde što nas pravi neke probleme. Kreten, brate, na njega laje i ne znam ko je. Eto, Roki nije ni bio tu kad je bilo ti problema. Kako životinja osti đubre od čoveka, jebote. Jedinog čoveka na koga Roki laje on. Roko moje oko. Nema oko pa ga zovem Roko moje oko. Idem, ajde, sad ćemo ići još malo. Pustit ću, hoće da ide u kuću, raspušten, bre, hladno mu. Kaj? Kaže, ako si bio frizer, kako onda imaš toliko znanja oko struje, ako smijem da pitam? Viktore, pomagao sam drugim ljudima u životu, onda u Americi sam promenio 6 lokacija i sve jednu sam sam odradio, i vodu i struju. Tad nije bilo interneta, tad se učilo iz knjige, iz pitanja, onda kad neke stvari baš ne znam, onda sam unemljivo električare, profesor sam što mu skupo, brate, rastura. I ako želiš da naučiš, naučit ćeš, brate. Ako ne želiš, može te uči najpametniji čovjek na svetu. Što kažem, razvlačio sam normalno trofaznu struju svuda, evo ovdje sam u našoj kolibi razvukao svu trofaznu struju za našu kuću. Sve imam čak i neke ekstra osigurače za koje možda niko nije ni čuo. Ako mi jedna faza padne ispod određenih volti, ali ako pređe određene volti, ugasi samo tu fazu, ostale dve rade. Mislim, sve to tehnologija danas. YouTube, brate, na YouTubeu se nauči svašta nešto. Nevjerovatno. Kaže Jovica, evo čekaj, ovo sam pritisao da ga pokaže, da će pokazati. Kaže Jovica, pa ti kad uhvatiš zmiju za rep, zavrtiš one, ne sikte, nego viču juuu i dođe da ih ponovo bacaš. Ma ne znam, brate, nije meni rekla mi je Dana više ni to da ne radim. Bolje da se boji da mu ujede ili da ću ih rastiram. Ma kakvi da rastiram? Mi imamo ovde, evo, ispred mene nema 2 metra, tu ima u korenu ogroman orah, imamo 5 stabala idu iz korena. Tu živi poskok i on izađe tu, kad baš leto, kad dođe, izađe tu na terasu, sunča se mi, kad ustanem ujutro, ja mu kažem, ajde, naš red, on se fino, bukvalno se fino okrene i ode u svoj koren i to je to. Ima još jedan dole što spava na stepenicama, što je Dana pravila. Što je Dana pravila od kamena stepenica, tu ima ogromna stena, pored toga, on živi ispod stena, on ili ona, ne znam ni ja, i ne diramo jedno drugo i to je to. I na kraju dana mi smo njima došli.
na njihovu teritoriju, tako da niti želim da je teram, definitivno ne želim da ubijam. Kaže, kad se jednom vratim u Srbiji, falit će mi meso ovde iz Irske. Pa verovatno je vama dobro meso u Irskoj. Kad se jednom vratim u Srbiji, falit će mi meso ovde iz Irske. A dobro. Verovatno je dobro. Verujem mi da ne znam, verujem mi nisam bio u Irskoj, nemam pojma kako je meso. Jetra je jako hranljiva i zdrav organ, ali prirodno prirodno gajanje životinje, jer je jetra filtar krvi, a sve lekove, hemikalije, koncentrate i sve ostalo, tu nikad nemojte jesti jetru ako ne znate odakle. Brate, znam da imam, kako ne znam, iz Mere, brate. Jetrana pašteta iz Mere, kako ne znam odakle, znam, brate. To ti je to. Kaže, samo slanina od mangulice, ej, brate, gde me nađe, Zorane. Polarni medved dobija vitamine, mineralne iz mesa, plena koji ulovi ima komplet sve što mu je potrebno. Nekad jeli ljudi koštanu srž i kostiju i razne druge specijalitete. Jedem ja, brate, dalje koštanu srž kad god mogu da imam. I mogu ti reći da je najjača stvar. A medvedi i ljudi baš nemaju isti metabolizam i organizam, tako da ne bi baš jeo sve što jedu medvedi. Primer pihtija, pihtije, brate, da me nađe. Pihtije Collagen u apotekama imaš prirodno iz pihtija i to mnogo više i bez hemije. Upravo tako, brate. Upravo tako. Kako zauvek da ostavim alkohol i cigarete? Alkohol i cigarete. Kreni jedno pa drugo, Slave. Kreni jedno pa drugo. Dana i ja smo ostavili alkohol u 5 sekundi. Imaš video u vezi toga kako sam ostavio alkohol. Meni je lično Bog pomogao, ja sam od Boga tražio da mi da snage, da mi više nikad ne padne na pamet i veruj mi da sam ga ostavio, evo i Dana, ja ne pijem već koliko, 5 godina, 6. godina, jeste? 5. 6. godina, ne znam ni ja. Kao da ga nikad nisam pio u životu i neće mi pasti na pamet. Cigarete je totalno druga priča nego alkohol. Alkohol je mnogo opasniji, ali ako oba dva prestaneš u isto vreme, bit će ti mnogo teže. Idi jedno po jedno. Nemoj oba u isto vreme. Ja bi alkohol prvo izbacio, alkohol je zlo, brate. Alkohol je ubica, totalno. Moj deda jede beli luk, sirov čitav život, skoro će 90 godina, nikad pritisak, ni srce, ništa. Je upravo tako da imam. Stvarno je, beli luk rastura, brate, nema šta. Mi jedemo beli luk konstantno, to je isto. Beli luk, crni luk, mi luk obožavamo. Nenade, hvala za preporuku za kanal Duh iz kuhinje. Nema problema, brate, stvarno frajer rastura, video si ga, odličan kanal. Slavko, hvala puno, molim te, evo, i opet ću da udarim i like i srce, hvala ti na donaciji, stvarno nam znači puno, stvarno, nemojte, ja razumem, hoćete pomognete i sve to stoji, ali ja isto znam da vi radite za svoj novac i nekad nije lako donirati. Hvala vam puno, hvala vam stvarno. Najviše voliš da jedeš? Najviše volim ribu, brate. Ribu obožavam da jedem. U stvari čekaj, bre. Ima nekoliko jela. Pihtije volim, sarmu volim, ribu obožavam. Krtole, brate, volim, krompir mogu da jedem konstantno na 1000 načina. Hleb, brate, domaći hleb najviše volim. To mi je to. Kaže, alkohol bi lako ostavio, ali kako travu i cigarete? Ema kaže, sećate se mene, gde ti je onaj drug? Pa Ema, trebala si ga zapratiti, Rade Vul. Zaprati ga i ostavi mu tamo neki komentar, Ema. Sećam se da ste se udvarali mom drugaru kad smo isprobavali za njegov live. Rade Vul, stavi ono majmunče ispred i Rade Vul i naćiš njegov kanal i ostavi mu dole negde komentar, a možda čak ima njegova e-mail adresa ili broj telefona, nemam pojma. To ćete morati s njim.
Žive Čiče, umro nije. Žive Čiče, umro nije, neće Čiče. Ne može Čiču lako ubiti, brate. To ne ide. Ne ide. Zoran Balkan Boy. Zorane, brate, hvala ti. Hvala ti, brate, stvarno, od srca. Evo i tebi moram dati like iz srce. Hvala ti puno. Stvarno, ljudi, znači, ovo stvarno znači puno. Ovo je ono, nije što finansijski, nego jednostavno vidiš da nešto radiš kako treba. I ja stvarno sam iznenađen i srećan radi ovoga. Hvala ti od srca. Roki, polako, brate, još malo pa ćemo da idemo. Šta te danas zatvorila s polja, napolje? Kaže, Nenad, jedva čekam sljedeću nedelju da se družimo. Misliš u live-u? U live-u da se družimo. Vidjet ćemo, ako ne bude kiša, bit će opet sljedeće nedelje. Nego, ajde sad u ovih zadnjih 5 minuta, dajte mi neku dobru ideju šta ćemo da radimo u sljedećem live-u. O čemu ćemo da pričamo. Jer ovo je krenulo sve u vezi hejtera i imali smo jako dosta razgovora u vezi hejtera, ali smo onda okrenuli na drugu, treću, petu stranu. Baš me živo interes. Meni je drago da sam proveo večer s tobom. Hvala, vreme s tobom. Hvala, Zorana, i meni je drago da ste s nama i stvarno mi je drago kad vidim dosta ljudi koji me prate i koji nas podržavaju i ljudi koji su s nama od samog početka kanala i mislim koji su nam pomogli, brate. Mi smo se monetizovali u 22 dana i mislim to što kažem, nemoj nikad zaboraviti dakle si došao. Još jedan razlog zašto ne želim hejtere na svom kanalu, da moji pošteni ljudi koji me prate čitaju nečije gluposti. Nema od toga ništa, brate. I još da se upuste da u neke svađe s njima, tek to nikako. Mogli bi da pričamo kako da se snađe neko u nekoj novoj zemlji. Dobra ideja. Ili ko hoće da ode off-grid. Ja mislim da bi ovo bilo dobra ideja. Damon, ovo je super. Da pričamo kako da se neko snađe kad ode u novu zemlju. O tome mogu pričati, jer ja sam bio u novoj zemlji i nisam pričao ni jezik. I zdrave hrani u sljedećem live-u. Kaže Viktor, možemo da pričamo o životu, prirodi i zdrave hrani u sljedećem live-u. Možemo i o tome. Možemo podstaknuti sve ove teme. Ili ko hoće da ode off-grid, da. Možemo svemu temu, nije loše, ali moram da izaberem jednu temu odakle da krenem. Pa čekaj ovako, ne znam jel može tu neki fazon da se sad nešto uradi. Evo ovako. Da vidim da li ima nešto. Nema ništa. Neki voting ili nešto tako da može se namesti. Slave, hvala ti, Slave, stvarno, brate. Stvarno, ljudi, stvarno, nemam reči. Stvarno nemam reči. Stvarno, ljudi, nemojte pretjerivati, stvarno, što ja kažem, znači, ali mene ovo, ja hoću da zatvaram live za 2 minuta, vi me sada, joj. Slave, stvarno, ne znam šta da kažem, evo, stvarno, evo se. Ovoliko mi stvarno nikad nije donirao, stvarno, ne mogu ništa da kažem. Neverovatno. Slave, hvala, šta drugo. Narode moj, hoćemo li još kakvu ideju? Možemo pričati u vezi problema sa alkoholom, možemo pričati u vezi čega, ali skontat ću nešto od ovog što ste sad dali ove ideje, o čemu da pričamo, što se tiče sljedećeg live-a. Ako ne bude kiša, možda ćemo s polja, možda ćemo iz kuće. Vidjet ćemo. Ako je puno kiše, onda možda i preskočimo. Vidjet ćemo, nešto ćemo skontamo, ali svako ću najvjerojatnije u četvrtak ili petak već da postavim post kada ću da idem ponovo live i tako da ćete znati unaprijed. Krenut ću ponovo live da bude priča i kad priča bude gotova, onda ćemo otvoriti za komentare i za sve. Ja mislim da je tako možda interesantnije, da ispričam možda neko svoje iskustvo. Ajde, krenut ćemo onda ovako, evo da zakažem odmah, krenut ćemo za sljedeću nedelju moje iskustvo kako se snaći u tuđoj zemlji
Ispričat ću vam svoje iskustvo i svoje korake kako sam ja prošao i došao gdje sam bio. Ja mislim da to nije loše i prvo ćemo opet tako 10 minuta i opet ćemo prvi tako 10 minuta da ispričat ću priču i nakon toga ćemo da otvorimo za komentare i za to sve. Narode, hvala vam svima, doniram jer volim vaš sadržaj, podržavam vas u svemu, samo tako napred. Slave, stvarno vam hvala. Hvala svima što ste bili s nama, posebno hvala ljudima koji su nam donirali, ovo je stvarno, nisam se nadao, stvarno, neverovatno. Jednostavno, ne znam, ne mogu dočekati da kažem dani, stvarno je neverovatno. Hvala vam puno. Evo, mislim da je meni vreme, ja mislim da sam drekavca ponovo čuo. Možda napraviš video, moj život u 20 minuta. Brate, ne može, moj život je, to je, brate, rat i mir. Kroz sam sve u životu prošao. Pozdrav, Nenad, jesi li probao da držiš live na TikToku? Nisam i ne pada mi nešto na pamet. Na Kiku sam držao live u isto vreme kao i na YouTubeu, Kik ništa. TikTok mi ne interesuje, TikTok mi je bukvalno ono više za... TikTok mi je više da mi podigne ego, kad mi brojevi na YouTubeu ne rade, onda postanem tamo nešto i udarim, lupam 40.000 pregleda i ono, sad sam najjači. YouTube mi je ono glavni fokus, a sve ovo mi je ostalo, Kik sam krenuo samo zato što su mi dali monetizaciju, a nisam imao ni jednog subscribera, onaj zeleni badge, tako da ne moram da jurim ni sate, ni ništa. Videli su me na YouTubeu, hteli su se pridružiti, ali su malo komplekovani što tiče streamovanja, tako da ću i to malo da ostavim na miru. Pa polako, ne živim nigde. Hvala na live-u Neše, pozdrav za dan, srdačan pozdrav svima na čatu, uživajte. Hvala Ana i vama, narode, hvala vam svima od srca. Ja ću vas sada pozdraviti, odo moje dani da kažem koliko ste bili generous večeras. Jednostavno sam i dalje bez reči. Hvala vam puno na svemu i nadam se da se vidimo sljedeće nedelje. Nadam se da ćete biti ponovo sa nama.